bez cenzure. Dobro večer, gledajte najnovije izdanje emisije Bez cenzure na KTV televiziji. Večeras specijalna ekskluzivna emisija. Ali ovako prvo da počnem, pošto je počeo mart. Mart mesec je zaista mesec koji donosi značajne datume. Hoćemo li o 9. martu, hoćemo li o 17. martu, hoćemo li o 11. martu, hoćemo o 12. martu, o 24. martu, 27. martu. Odaberite datum koje god hoćete, možemo o svim tim događajima da pričamo na različite načine. Po meni, gosti odslikavaju ili dva pola ili dve strane, a možda ili jednu stranu ili jedan pol, ili da li Srbija zapravo ima i strane i polove. Razgovarat ćemo o svemu tome u emisiji. Dragoslav Bokan, dobroveče, dobrodošli. Pomaže Bog. I Čedomir Jovanović, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Evo ovako, uvod koji sam dao je zaista je koncept koji bih želeo da iskoristim u emisiji, ali znajući onako i kako smo se pripremali i pre emisije i razgovarali, ova emisija može da bude i bez koncepta, ali sigurno će imati zanimljiv sadržaj. Evo, možemo da krenemo o tome šta donosi ovaj mart 2024. godine Srbiji. Pa interesantan je ovaj skok u budućnost tvoj. Kvantni. Pošto pa snimamo u februaru, govorimo o martu, tako da to je to isto jedna zanimljiva priča o tom virtualnom svetu u kome postoji neki kontekst, znaš, onda sad mi zamišljamo da je mart, a nije mart i onda ćemo pričati o tome i to je sve legitimno, ali to najbolje svedoči o tome kako je ta neposredna istina, stoprocentna, ona na kojoj se insistira često nefunkcionalna, jer bi onda morali da pričamo o februaru u kome smo se svi ovde zajedno našli. Tako da ako počnemo sa time, pazi, ima mnogo Srbija, to je sad problem. Znaš, po meni postoji Srbija društvenih mreža i ova klasična Srbija koja, bez obzira da li koristi društvene mreže, još uvijek nije prešla na taj način razmišljanja like, dislike, blokada. To je jedan tip, jedan koncept, nekako neobično, patetično, agresivno, jednostrano koncipiran i postoji ova klasična varijanta politička gde nema samo dve Srbije, ima ih 20 raznih, pa se mi onda kako umemo i koliko možemo snalazimo. Meni je interesantno to što kada dođe do nekog slaganja između suprotstavljenih Srbija, to se obično najgorim rečima opisuje. To se retko ko se raduje, da kaže, super, konačno, ima neki zajednički imenitelj, mogu da razgovaraju o nekim stvarima zajedno. Obično se to komentariše da se neko prodao ili da je neko pao ili da je neko okrenuo U-turn u svom životu. A cela tajna naša je da i u srednjoj školi, na fakultetu, i u ranim mladalačkim godinama i kasnije, mi imamo razne stavove. Imamo ogromno iskustvo. Ako nešto je slično kod Čedomira i kod mene, to je prilično veliko iskustvo sa puno opasnosti, napada, raznih šansi, propuštenih, nepropuštenih, zabrana, mržnje prema jednom i drugom od strane različitih ljudi. Ali to je ta vrsta pečenja i kaljenja gde na kraju mi dolazimo do nekih zaključaka. Ti zaključci se nekom mogu dopadati ili ne dopadati. Po meni je uvek odlična varijanta kada se te dve Srbije koje su sudarene negde mogu spojiti. Ili na realnim činjenicama, vezanim za državnu politiku, ili na idealima, ili na geopolitici, ili na bilo čemu drugom. Mene i Čedu i dan danas odvaja ta geopolitička vizija budućnosti Srbije, ali mislim da kad je reč o toj realpolitičkoj Srbiji i o tome da Srbija mora da ima ljude koji umeju da zagrizu jezik, ne zato što im je to neko naredio, nego zato što ako mi ne zagrizemo jezik, nego neprestano pričamo ono što mi mislimo i samo ono što mi mislimo, uskraćujući drugima priliku da govore, to na kraju se završava katastrofalno po celu Srbiju, ne samo po nekoga od nas. Tako da, s te strane, bez cenzure je zanimljiva reč, pošto cenzura postoji. Ona i danas postoji, ali nije cenzura više vezana za urednike, vlasnike televizija, frekvencije. Sada je cenzura kod svakog gledalca koji maše rukom, ljuti se na mene ili na njega ili na tebe, zavisi ko je gledalac, i onda nakon toga ni ne gleda, ni ne sluša šta mi pričamo, nego unapred lupa neke, ne znam, lajkove, dislajkove, ili komentariše na neki već unapred očekivani način, kao neki fudbaleri, znaš da je
Pa fudbaleri Partizana i Zvezde igraju između sebe, ali njihovi navijači prate sudiju sledećom logikom. Ako svira penal protiv jedne ekipe, onda privrženi navijači te ekipe ga psuju, a ovi drugi kažu bravo majstore, samo tako. Tako da ta vrsta koncepta koji je totalno cenzurisan, to je jednoumlje kako nije postojalo nikada pre društvenih mreža, na takav način. Jer ja sećam se sa ljudima s kojima sam se ja družio ili zajedno bio sa njima, ili se slagao po nečemu, svaki čas sam imao sa njima razne rasprave. Nismo se slagali po milion osnova, nikad reč o crkvi, državi, istoriji, raznim fazama, atentatima, ideološkim grupama, građanskom ratu, drugom svetskom ratu. Stalno smo se nešto gložili, nikad se nismo slagali, ali smo uspevali da budemo zajedno u istom stroju u okviru neke naše ideje. Te ideje koje počinje sa pomaže Bog i to nas spaja. To je neki koncept u kome se uloga crkve, duhovnosti, tradicije za nekog prenaglašava, a za nas ističe onako kao što je bilo dugo vremena i decenija zabranjeno. To je sad to. Ovo novo vreme je stvarno drugačije. Veliko je pitanje kako će se održati zemlje koje pokušavaju da nađu zajednički imenitelj, zrnce mudrosti, razum, fair play i najvažnije od svega, tu neku platformu u kojoj ćemo živjeti u istoj zemlji i braniti tu zemlju bez obzira na to ko je vodi. To je ono što je u stvari suština svih suština. Ja sam u vreme Slobodana Miloševića išao na ratište i bio njegova žrtva sve vreme. Sve priče o meni, ovakve, onakve, nastale su u vreme Jovice Stanišića i Slobodana Miloševića. Imao sam 10 godina zabrana, ćutanja, cenzure. Sve ono što se posle 5. oktobra dešavalo sa mnom je imalo prethodnicu u periodu do 5. oktobra. Sve priče o meni, najmračnije, ovakve, onakve, su nastale u vreme Miloševićeve i Jovice Stanišića vlasti. Tako da s te strane nemam nikakav sentiment prema tome. Zato što to je vreme cenzure koja je udarala, ali mi je davala snagu. Time što sam bio, kako bi rekli, osuđen, zabranjivan, ja sam se nekako osjećao čvrsto i dobro na svojim nogama, iako je sve oko mene bila katastrofa i nisam imao šansu da progovorim ni o čemu. Posle 5. oktobra nisam takođe imao priliku da progovorim ni o čemu, ali sam uspeo, recimo, da napravim časopis Lepu Srbiju i ponešto to i više nisam morao se bojim za fizičku bezbednost, u smislu da će me neko ubiti. Za razliku od ovog perioda do 5. oktobra, kada je to bilo stvarno pitanje nekog ruleta. Da li će neko od njih reći, da je skloni ono budalo od Bokana, ili neće reći to. Tako da s te strane umem da uravnoteženo vidim i stvari koje ne volim u 5. oktobru, jer sam pre toga preživao teror prethodne ekipe koja nije imala ni malo milosti prema meni. Ta ideja da o nedopuštanje različitosti, znaš ono, ako nisi kao mi, onda si naš neprijatelj. To je jedna opasna varijanta koja je tada igrala ulogu. Ja sad pokušavam da se... Samo da pitam, iako ste se možda, ili pretpostavljam geopolitički, slagali ili se sad slažete sa tim režimom Slobodana Miloševića, grešim li? Ne, mislim da veća opasnost... Slobodan Milošević nije imao geopolitiku. Pa oslanjao se na Rusiju, želeo... Mislim da, pa nije se oslanjao, pa on je čovek koji je verovao najviše u Ameriku. Njegovi razgovori, ne može niko da se poredi s njegovim razgovorima sa Holbrookom. Holbrook i on su pokušali da grade neku priču. Kao što smo imali i Montgomery u najavi, kao što smo imali i celu priču o Njujorku, koja je njega, on je pio viski, nije pio votku, on je slušao Frank Sinatra. Ali geopolitički, samo da kažem, moje mišljenje je tome da Zapad nije želeo s nama da pravi dogovor. Prosto nije želeo. Ne, moj koncept je, vama je pretila veća opasnost od onih koji bi vam bili eventualno prirodni saveznici. Kada bi bili prirodni geopolitički saveznici, ali nisu bili. Znači, to što je on odbio da se uzme Kosovo do kraja, to što je on odbio da izvršimo kapitulaciju, to je njega privuklo toj strani geopolitičkoj, zbog koga i dan danas pominju i Rusi, i rusofili, i razni ljudi ovde. Nije umro u ruskom zatvoru ko Navalje, nego je u haškom zatvoru. To je Slobodan Milošević. On je umro u zatvoru jednih nacija koji je formiran glasanjem i Rusije. Pa da, ali znamo... Haški tribunal, čiji je instrument bio? Pa čiji? Nije bio instrument Rusa. Kako nije? Pa kako jeste? Ko je bio?
Jeste bio. Pročitaj memoare, pročitaj memoare. Hoćete da kažete da je Putin 2000-ih koristio Haški tribunal da bi vas pritiskao tamo neke 2003. 4. 5. 6. Pročitaj memoare ruskog ambasadora u Zagrebu, pa ćeš vidjeti kakav je bio odnos Moskve, pogled Moskve na Srbiju i na Hrvatsku. Ili sa druge strane pogledaj koliko novca su Rusi upumpali u Hrvatsku i šta su radili ovdje u Srbiji. 90. godina Slobodan Milošević je nameravao da ljude poput mene žrtvuje kao neku smešnu, naivnu jagnjad i da ih baci u Hag. Imamo tu primere, dođe ovde, ne znam, Carrington, razgovara sa njim i on obeća će se obračunati sa dobrovoljačkim formacijama ili kako se to tad govorilo, paravojnim grupama i sutradan sam, recimo, hapšen, privođen bez ikakvog naloga i tako. Znači, ta vrsta od nemila do nedraga je pratila sve vreme tu taktiku Jovice Stanišića. Jovice Stanišić, koji je bio po meni najvažnija ličnost čitave te epohe, ja često kažem era Jovice Stanišića, ne kažem era Slobodana Miloševića, on je čovjek koji je radio za CIA, on nije radio za rusku službu, nije radio ni za sopstvenu službu koju je vodio. On je čovjek za koga se potvrdilo, izgovoreno je na Haškom tribunalu od strane nekoliko veoma važnih ljudi iz te organizacije, ozbiljne organizacije, koje nije društvo PGC i družina Sinje Galeba, nego je ozbiljna organizacija. Poslali su pismo u kom su potvrdili da je on bio njihov saradnik. Tako da, s te strane, gde je tu prava geopolitička sklonost ili ne, to je sad veliko pitanje. Ja mislim da je tu bilo reč o jednoj strategiji u kojoj on nije želao da se približi jedan korak srpstvu, pa vidjeli smo, imali smo godinu i po dana, su bile sankcije Republike Srpske. One nisu trajale par meseci, nisu trajale, ako se dobro sećam, godinu i po dana. I to onih najtežih godinu i po dana, kada je padala Krajina, kada se rešavalo Oluja, to upravo u tom vremenu. Da, dobro. Znači, to je, ali to nije stvar samo kritike, nego to je stvar objašnjenja. Veliko je pitanje, znači, on u Hagu, kada je uzeo reč u onoj crveno-plavoj kravati i svojim ozbiljnim tonom, pošto on bio ozbiljan čovek, krenuo da nastupa tamo, to je jedan drugi Milošević od onoga koga ja pamtim iz vremena kada je vladao i protiv koga smo skoro svi bili 9. marta 1991. godine, ne zato što smo mislili da tadašnja vojska ne bi bolje trebala da deluje, nego zato što smo znali da ta vrsta tog postkomunističkog, te vladavine, tih udbaša koji idu po Rimu da kupuju ljubavnicama naočare, kombinacija OZNE i zlog poručnika, ta vrsta iživljavanja. Ja znam kad su me hapsili toliko puta, kad slušam njihove razgovore, kad se oni smeju kako su nekog mučili, gazili, kako im je ljubio cipele, te ucene, načine koji su oni razgovarali s mojom tadašnjom suprugom, govoreći da je mafijaška kurva, praveći od mene nekakvog lažnog kriminalca, da bi me ta priča pratila i kasnije, jer su je oni započeli. Zato ja kažem era Jovice Stanišića. Gde su kontakti Jovice Stanišića sa Rusima? Gde su kontakti geopolitički Jovice Stanišića u pravcu Rusije? Znači, isto želim da kažem nešto. To nije ono sve što bih mogao da kažem. Ali ajde recimo da ovog puta naglasim tu priču. Evo, Tomislav Jovanović, ajmo, osnovno pitanje, šta mislite šta donosi mart Srbija? A posle ću da se nadovežem zašto sam ovo pitao, da su u Bokanu radili u glavi, dakle, neki, ajmo kažemo, koji bi mu bili prirodni saveznici. Šta donosi mart? Lutanje. I još jedno tumaranje. Jer mi samo mislimo da znamo šta smo to proživjeli u martu. Mi dan danas ne znamo šta je bio taj 27. marta. Mi imamo one retuširane fotografije sa beogradskih ulica, i lekcije koje su među vremenu nestali iz naših istorijskih čitanki po osnovnim školama, gde je 27. mart opisivan kao ustanak komunističke partije koja je srušila Berlinski dogovor o trojnom paktu. Je li tako? A onda se ispostavi da su fotografije koje smo mi gledali zapravo retuširane fotografije gde su docrtavane zastave, crveni barjaci i da je zapravo 27. marta srednjoškolska omladina Beograda izašla na ulice. Pošto se tog jutra preko radio Londona, Churchill obratio srpskom narodu i rekao mu da bude slavan kao što je bio slavan u prošlosti i da odbaci taj sporazum. Pa onda vidimo da je u Beogradu bila engleska obaveštena služba, da su oni zajedno sa generalom Simovićem organizovali taj puč,
da su srušili kneza Pavla kao namjesnika, da su postavili maloletnog nesrećnog Petra i da smo 6. aprila se raspali. Da smo nestali sprženi kao zemlja, nespremna i nemoćna, a da sa druge strane niko nije pokazao nikav respekt prema tom stradanju, već je sve završilo u jednoj Čečirovoj rečenici Fitzroy McLeanu: šta te briga, ne živiš ti tamo. Je li tako? Tako je. E sad, da odmah da se razumemo, ja da sam bio tada srednjoškolac, ja bih se bunio protiv toga, i ja poštujem slobodarski duh našeg naroda i uvek ću negovati tu tradiciju, uvek ću pamtiti hrabre pilote koji su poleteli sa aerodroma oko Beograda i leteli u čitave eskadrile, žrtvujući se u ime ideje tog slobodnog srpskog naroda ili slobodne Srbije i Jugoslavije. Ali kada me sad pitaš šta Mart donosi, ja ti opet kažem jedno veliko lutanje. Mi ne znamo ništa ni o 24. martu koji si pomenuo. Nas ne interesuje 12. mart. On nama onako služi za to dnevno političko šamaranje. Nikada nismo postavili ključno pitanje. Kako su te životinje mogle da budu sigurne? Da je dovoljno ubiti Zorana i da će Srbija postati onako kako je oni žele da bude? Znate kako? Ima to inspektor Pažin, taj koji je uhapšen, koji je bio ubačeni policajac u zemunski klan, a zapravo jednu trenutku prešao na njihovu stranu. I kada su ga Milan Obradović i Dranko Petković, koji su njegove kolege od prvog dana policije, obišli u centralnom zatvoru tokom Sablje, u šoku jer je to njihov prijatelj s kojim su odrasli, i pitali zašto, on je kratko pogledao sa one klupe u CZ-u i rekao: zbog para. Zbog para. Dobio je 5000 evra. I to je bilo dovoljno da, dok oni planiraju tako šta će, kako će, kaže: probali su jedno mene da ubiju, pa je to nije uspelo. Ne zato što sam ja bio vešt ili što me neko sačuvao, mi smo ni znali za to. On je rekao: sreće vaše što ga niste ubili, da ste ga ubili, Zoran bi se svetio. Ubite prvo Zorana, onda je Srbija cela vaša. Eto, to je on rekao. A zašto su to mogli da pomisli? Kažeš: dve Srbije. Vidi, dve noge. Leva i desna. Meni je ovo koleno jako loše, vidio si da jedva hodam. Meni ne smeta desna Srbija, ne smeta mi konzervativna Srbija. Ne slažem se sa tom Srbijom kad kaže da je smeta ona leva, liberalna, gej, proevropska i tako dalje. Meni, ono protiv čega se ja borim, što je zla kobi moje generacije, to sad postaje, nažalost, teret generacije naše dece i moje dece, to je taj primitivizam, vulgarnost, slepilo, isključivost. I to su dve Srbije koje se sudaraju i one nisu ravnopravne. One nisu ravnopravne. Ali sukob je poveznica svih tih datuma, sad već kad pričamo ovako, dakle, pa evo sa kim. Evo, 11. marta, dok ste vi imali konvenciju 2006. godine, dok je nastajao LDP, javili su da je Milošević mrtav. Jedni su plakali, drugi su mahali balonima. 12. marta neko se napio, drugi je plakao. 24. smo se sukobili sa Albancima, 17. smo se takođe sa Albanci sukobili sa nama, 24. smo se sukobili sa celim svetom, 27. smo se sukobili sa Hitlerom, opet kažemo, spržili su na 6. marta. Ali je li ti jasno kroz sve to kad gledaš? Da vidiš jedno nedovršeno društvo, koje nije bilo svesno, koje nije bilo svesno okolnosti kojima se nalazi, koje luta i tumara, kao i danas. Ko nam je danas ostao da se sukobljavamo? Da li smo u tom lutanju? Jer to uvek naše lutanje se završi sukobom. I 11. i 12. i 24. i 17. i 27. Opet da ti kažem, kad je Zoran rekao, komentarišući pokušajte tata kod Limesa: varate se ako mislite da će nešto zaustaviti mojim ubistvom. Sistem će nastaviti da funkcioniše.
Ja, to je izjavio Bojani Lekić. Ja sam gledao sa strane, onda sam kad se to završao, rekao, šta ti je? Kako možeš takve gluposti da pričaš? Koji sistem? U tom sistemu sam ja neko ko hapsi slobu, ko ga vodi kod lekara, ko ga vodi u Hag, ko ide u Kulu, ko vodi posledničku grupu, ko trči u Kragovec, kralačuje Kragovica, štrajkuje glađu dok se radnice i robne kuće koji su ostali bez posla razapinju na krstu ispred robne kuće, neko ko trči u Žiču jer je tamo mlečni restoran, zapravo striptease bar, napravljen tako što su grede stavili na zidine Žiče, koje naredne godine treba da obeležimo 800 godina. Manastira srpskih kraljeva ili svaki kralj tamo krunisan i za svaku su probijena vrata. I sad gledeš, koji sistem? Sistema nema. Sistem kretanja. Ali onda Zoran ovako zamišlja, a te kaže, a da, kaže, ali kaže, shvata sad šta si mi rekao, ja sam nešto drugo mislio, šta si mislio, kaže, kaže, život će nastaviti svojim tokom. Pa jeste, nastavio je. Ali kakav? Kakav? Mi nikad nismo postavili sebi pitanje šta je, šta je uzrok svega toga. Kako smo mogli da dozvolimo sebi? Da shvatimo koga smo izgubili, tek kad smo ga spustili u onu kamenu grobnicu na Novom groblju i videli kolika je rupa ostala iza naših leđa. Tad se rasplakao Matija Bečković, iskreno je plakao. Bio je potresen. Nekad razgovaram sa njim o tome. Tad su neki ljudi onako... I onda kažete ono naše naivno srpsko, ja pa nisam hteo da to bude tako. Nisam znao, nisam očekivao, nisam... Ja znam, mnogi ljudi žale, nisu ostali tako neka gorčina u tom odnosu, nikad nisu stigli da isprave taj odnos sa njim. I kad pitaš, zašto se to nama desilo? Zašto nam se desio 24. marta? Kako smo stigli do toga? Ne mislim da smo, da isključimo naša, ne govorimo o tome sad da nekoga žigošem, neću to da radim nikada. Ali evo, kažem, evo, da dolaze, sad smo pričali, dolazeći za Zrenjanin. Mene vozi drugar u kolima, koji, verovo ili ne, nikad nije bio u Zrenjanin. Živi u Beogradu 50 godina, nikad nije bio u Zrenjanin. I ide, jedno smo prošli ono kroz Borču i on kaže, aman, šta je ovo, kakav je ovo sokak, vidi, kaže, pa kako je moguće da ovakav put ide do grada? Pa vidi, ovo polja, sve ravno, šta je ovo, što je ovakav put? Ja kaže, pusti put, nema vode tamo. Kako je moguće to, reci mi, Aleksandar. Dug bi odgovor bio. Čekaj, okej, pitam te, gdje sam? Ej, to su stvari, ovde je život. Nema nikakvu cenu. Nema. Zato kaže, ajde, Beograđani, na još jedne izbore. Kakve veze ima? Kakve veze ima? Šta radimo na izborima? Jebemo majku jedni drugima. Ne, zašto glasamo? Za program. Koji program? Evo sad, ne znam, imamo Kosovo. Ja sam prvi protiv toga da nešto muljaš pa gurneš po tepih. Ja sam prvi, ja sam, i to ja kažem, ne sad pričam vama dvojici i ljudima koji gledaju. Ja to kažem najrelevantnijim sagovornicima koji u ovom trenutku realizuju taj projekat. Finalizovanje odnosa Srbije i Kosova. Kaže, pa ne možete da gradite budućnost Srbije i Kosova na modelu kojom ste rešavali situaciju Srba u Hrvatskoj i u Bosni. Ajmo... Pa ne možemo mi da okrenemo glavu ovako u stranu i da ne vidimo kolonu od Knina do Beograda, ko što smo jednom uradili. Ili da ne vidimo Srbe koji iz sarajevske one zemlje kupe koste i odlaze. Odlaze iz Sarajeva, odlaze iz Mostara, nema nas tamo nikad više. Ko što nas nema? Ulika, Banija, Kordun, nigde nas nema. Pa smo tako 99. okrenuli glavu od Kosova, nema veze, pobedili smo da se, najde ne pitamo više, otopili se zamrzivači ovde po Beogradu, prestali smo za Srbujemo tada. E sad, evo dama 2024. imamo francusko-nemački plan, koji kaže dođi da slušamo ploče, upaljena je sveća, namešten je krevet, nije kosovska nezavisnost, ali sve drugo da. Pa čekaj, stani, šta će biti s ovim mojim društvom posle toga? Mi smo posle svega toga bili luđi, nenormalni. Valjda treba da ovo društvo se osvesti, da shvati da živi, treba neko da mu pomogne. Nismo mi za sve to odgovori, neke okolnosti su prosto takve, neminovne. Mene testa, i kad kažeš sudar dve Srbije, samo dva principa tu postoje. Koja? I to je nešto, to je sloboda, koja nikada ne smije biti zgažena sloboda, i pravo da se boriš za svoju ideju. Što je isto tako neka vrsta slobode. I onda nas, dakle, i pravo i sloboda, dakle, imamo slobodu izbora, pravo da budemo birani i pravo da budemo izabrani. Rekli ste,
Na društvenim mrežama imamo 22 Srbije, opcija like, dislike, cancel ili blokada. Ako mi već imamo 22 Srbije, neka ih imamo i dve, da li je moguće takmičiti se na terenu? Da li je moguće nadmetati se i napraviti tržište ideja bez arbitra, bez sudije, bez strane koje su spremne da prihvate rezultat i da čestitaju onoj strani koja je pobedila? Ako mi to nemamo, ajde kažemo, nema to ni Amerika, ali pričamo o Srbiji. Ako mi to nemamo u Srbiji... Nimamo, kako nemamo? Šta? To. Ko je? Ko je bio arbitar 2008. godine kad je Tadić dobio 2.100.000 glasova, a Nikolić 30.000 glasova? Društvo je bilo drugačije, atmosfera je bila drugačija. Ko je arbitar bio tada? A ko je arbitar? A je bio arbitar? Jedna i druga strana su izašli sa relevantnim podacima. Ko ti arbitar u šaku? Čekajte. Pravila igre. Pa ne, tačno. I ovde su pravila igre. Izađeš na izbore, prebrojiš glasove, i jedni i drugi tu, i čestiš onog ko ima više. Da, ali partija počne tako što imate svi iste figure, isti broj figura. Ko to kaže? A pravila igre isto. Pa nisu bila pravila igre ista. Tadić je bio predsednik, Tadić je kao predsednik ušao izbore, a Nikolić je ušao kao lider opozicione stranke. Jel Nikolić bio u Utisku nedelje, na primer? Šta? Jel Nikolić bio tada u Utisku nedelje, na primer? Jeste. Jel Vučić bio u Utisku nedelje, na primer? Jesam bio ja kao predsednik kandidat Utisku nedelje. Pa dobro, vi niste bili... Šta nisam bio? Taj predstavnik druge Srbije. Ne, izvini, zašto ne? Vi ste bili remorkerove demokratske Srbije. A čekaj, da ti kažem nešto. Ajde da ne banalizujemo sve to. Nešto se umeđu vremenu desilo. Promenila se generacija, promenila se jedna politička generacija u našem društvu. Promenili su se oni koji vode stranke. Ja ću tu završiti. Ne žurimo. E, njima! Naravno. Njima to ništa ne znači. Njima ne znači ništa. Oni ne vide odgovornost od činjenice. Su izglasali zakon po kome Srbi iz Republike Srpske mogu da glasaju u Srbiji. Da se nisu nikada bunili zbog toga. A kad je izglasan? 2003. A jel su glasali 2008? Ko? Pa ti Srbi iz Republike Srpske. Ko je glasao, glasao? Jel glasao? Neko je glasao? Glasao je. Jel je mogao? Ja sam bio prisutan, izvinjavam se, ali ne žurimo, tako ovo je razlog. Ja bio prisutan na konvenciji Borisa Tadića u Areni. Dobro. 2012. godine bio je i otac Novaka Đokovića, bio je i Dodik. Dobro. I te 2012. godine Dodik mogao da dovede x hiljada ljudi i Tadić bi pobedio. I dobro, čekaj, stavite problem. Ali nije. Ali izvini, da ti kažem nešto. Slušaj me dobro. Šta će takva zloupotreba tog zakona? Čekaj, ne, izvini. Zloupotreba. Kako je zloupotreba zakona? Da ljudi koji nisu u Beogradu glasaju... Kako je to zloupotreba? Ako je zakon, to pravo zakonom definisano. E, hoćemo da pričamo o duhu zakona. Ili ćemo da pričamo samo ono... Nemoj pričati o duhu zakona, to je glupost. To je glupost. Njih je Vučić klasično otkinuo na izborima. Jer im branio neko da dovedu Srbe u Tutin i u Raškoj glasi. Srbe sa severa Kosova. Ja želim da se pozove na Rusoa. Vi govorite o Makijaveliju. Ko Makijaveliju? Pa Makijaveliju. Može mi se... Pusti te priče. Oni se nisu tim ljudima obratili. Vučić vodi računa o tome. On skuplja, onako ide i krcka gde god može, stigne, dozove njega da režira 4. avgusta tamo na Rači, je li tako? Tako je. E, on dođe tamo, lepo okupi Srbiju, obeležava dan srpskog egzodusa iz Hrvatske. To Vučić radi. Svake godine. Svake godine obeležava 24. marta. Dobro, to je ok. Ja te stvari ne bi radio na takav način, i ako radim, nešto bi drugo rekao. Ali on to radi. Ali to ne utiče na izbornu volju ljudi. Ali nemoj da si Kalimero. To je propaganda. Nemoj da si Kalimero. Nije normalno, izvini, nije normalno da ja, koji u izbore uđe, samo zbog Banjske, i zbog toga što sam vidio u što se zemlja pretvorila, koji 3 godine ležim u bolnici, imam 170 dana bolnice, odem u izbor i predam listu tako što moj Mihajlo, koji ima 19 godina, pozove svoje drugare da mi skupe 80 lične karti, da bi mogao da ispunim uslov da učestvujem na izborima, jer potrebno 80 kandidata za poslanike. I da ja u toj kampanji pređem više od svih njih zajedno. Više od svih njih zajedno. Kako ti je stalo onda do izbora? Gde su govorili oni? Kako su ljudima obratili? Jer su pozvali Srbe, rekli, molim vas, da se ne bi više naseljavali po Novom Sadu. Daj, glasajte za nas, da uredimo ovu Srbiju, da postane evropska, da izmerimo vas i Bošnjaki i Hrvati u Bosni, da budete normalna država. Ne, oni, to za njih ne postoji. Jedina politika, evo samo da ti kažem nešto. To je ovako. Ja jedino što čujem jeste pravdanje da je Vučić iskoristio zakon i napad na opoziciju da kao nije radila ništa. To je poruka koju čujem. Kakva opozicija? Pa mi ne imamo opoziciju. Imaš mene, ja sam opozicija. Jesu ti bili ovde u studiju pa govorili o Vojvodini?
Jel Vučić doneo ovaj statut Vojvodine ili su oni doneli ovaj statut Vojvodine? Jel Vučić doneo ovaj ustav ili su oni doneli ovaj ustav? Jel Vučić dao NIS ili su oni dali NIS? Jel Vučić podelio frekvencije ili oni? Jel Vučić doneo izborni zakon koji mogu Srbi iz Republike Srpske i svi drugi koji imaju dvojno državljanstvo da glasaju u Srbiji? Oni! Na lokalnoj... E, pričaću o Vučiću posle. Hoću nešto drugo da ti kažem. O Vučiću ću da pričam posle. Ajmo. Ali ima nešto jedva drugo... Jedva čekam to. Da, da, pa nije problem. Zaslužio je, jedva čekam ono, to. Ušao je u crveno opasno. Ušao je u crveno opasno. Ajmo. Jer je počeo sa zmajem... Moram... Samo da završim, izvini, Bokene, molim te. Samo nešto ti kažem. Jednu stvar, zapamti dobro. Ova desna noga je stvarno oštećena. da ti kažem nešto. Zamisli zahtev. Zamisli zahtev. Tražimo da Vučić ne sme da bude, da se po njemu zove lista. Dobro, to je idiot. Ne, izvini, okej. Okay. Zavisli ovako. Kaže, važi. Ali nemoj time da mi izgovori tu kampanju. Šta su oni zamislili? Kako su zamislili? Ja nisam opsednut Vučićem. Ja nisam sa Vučićem. Lažu ovu zemlju, 12 godina. Truje samo zato što ja neću da pristanem na šablon taj koji oni forsiraju. Jer nisu stanju se promene. Vučić je doveo Đulijanija 2012. godine i simbolično se rastao sa Vučićem iz 90-ih. Na izbore 2014. otišao sa sastavom Evropske unije za sebe. Oni danas kad odu na RTS, mlate tablicama kosovskih Albanaca i kažu ovo sada ide kroz Srbiju. Vi ste taj sporazum potpisali 2011. godine i trebali ste da ga potpišete. I branio sam vas tada. I neka voze kroz Srbiju, neka putuju kroz Srbiju, nek troše pare ovde, na pumpama, u hotelima, nek se leče, nek se školuju. I oni su ljudi kao i mi. Samo jednu stvar te pitam. Zašto bi ličila politika u ovoj zemlji da kažeš nemoj pričaš o Vučiću? Šta je pričali? Ja mogu ti pričam, meni oni uzimaju vreme. Mogu tri dana ovdje slovo da sedim da pričam o socijalnoj politici, o reformi zdravstva, o spoljnoj politici, o ljudskim pravima, o građanskim slobodama, o Vojvodini našoj lepoj. Pauza. E, o tome se radi. Znači, to su te dve Srbije. Pričat jedna ćem. Koja bi da nema konkurenciju i koja misli da ima pravo na sve. To je Vučić. Ne, to nije Vučić. A to nije Vučić. Ne, nije Vučić. Vučić voli konkurenciju, Vučić voli konkurenciju zato što zna da je superioran. Aha. Moramo na reklame, dobijate reč odmah posle pauze. Opušten. Bez cenzure. Hvala što ste s nami posle reklame. Emisija Bez cenzure je sudar dve Srbije u liku Dragoslava Bokana i Čedomira Jovanovića. A ja sam... Kako god se uzelo, mislim, pa ova, pošto vidim da... Ova da leva noga izgleda sama prete, sebe šutira prete, i ostalo. Ne, tako, da. Ja volim samo da se razumemo. Okay. Kad pominješ duh zakona, to je pred Montesquieu, nego Rousseau, ali sad, da. Nezavisno od toga. Ovde je problem što u Srbiji često imamo sukob raznih idealizama. Pa sa Kalimero, Borisa Čičaglišom i obrnuto. I u tim sukobima, kao 1868. godine kada je ubijen knez Mihajlo, ili kao 1903. godine kada je ubijeno 200 ljudi elite tadašnje vojske i politike, ne samo Draginja, Obrenović i Aleksandar, u svim tim slučajevima, u tom sudaru raznih idealizama, gde kad biste stavili na poligraf, učesnike jedne i druge strane, videli biste da svi oni kažu da vole Srbiju, da svi oni kažu da rade najbolje što mogu za nju, a ostalo smo osakaćeni posle svakog od tih velikih udara, jer taj idealizam bez uporišta u realnoj politici je podjednako opasan kao i ona vrsta mafijaškog pragmatizma bez ikakvih ideala, takođe u nekakvoj hiperrealističkoj politici koja nema ni srce, ni dušu, nego samo uspeh. Znači, imamo dve krajnosti. Ovde je samo stvar o tome da dođemo do neke tačke, evo recimo na neki način Čedomir i ja simbolizujemo te dve tačke koje su se dovoljno približile da mogu da idu u istom maršu prema budućnosti, a da sobom nose drugačiju viziju budućnosti. Njemu je Aleksandar Vučić bio blizak kada je 2014. godine uradio sve to što uradio, pokazao to sve što uradio, meni je on mnogo bliži od pre 4 godine, ali u jednom i u drugom slučaju on se kretao. On nije stajao, on se nije raspravljao, on se nije ljutio. On se kretao. U varijanti A ja nisam imao poverenja u njegovo kretanje, u varijanti B sam iznenađen video da on radi mnoge stvari za koje sam ja mislio se nikad neće dogoditi u Srbiji, konkretne stvari, materializovane, konkretizovane, zakon o Hilandaru, ne znam, sad ne nabrajamo, kulturu sećanja,
određen film na tu temu i nema straha. Čak i postojanje ove radikalne opozicije, brutalne, koja ne vređa, nego mrzi kao vešticu koju treba spaliti, kao inkvizitori svoje žrtve, na taj način mrze Vučića, kad bi neko sa strane gledao, uopšte ne bi primetio su žrtve ljudi iz opozicije, jer oni se ponašaju kao raspojasani, raskalašni likovi koji otvoreno kažu da treba ubiti ne samo Vučića, nego i njegove glasače, ljude koji ga iz bilo kakvog razloga podržavaju. Pa, ko je to rekao, po Bogu? Pa, mislim, Jova Bakić, mislim, rekli su mnogi. On nije deo te opozicije. Pa nemoj da ih potcenjuješ. Ili ga neko kritikovao možda sa te strane. Nikoga nije kritikovao. Pa. Znači, vratimo se na te idealizme. Ti idealizmi koji jedan udara toljagom, drugi udara buzdovanom, a Srbija se smanjuje, slabi, da bi na kraju nas Hrvati i Slovenci pokupili posle 19. godine, mnogo lukavije od nas, sa jačim centrom moći nego što smo ga mi imali u tom trenutku, pa onda 45. godina, kad opet lukavije od nas, bez trunke idealizma, uzima priču, 3 godine glumi komunistu, da bi nakon toga sve te komuniste gurnuo u logor i on sam krenuo da vlada na način neke kombinacije Hitlera, Franje Josifa i ne znam koga bi treće, Kemal Ataturka. Znači, to je neka čudna priča o Titu, da je opet Srbi zbog međusobnog idealizma obračuna 3 vojske u Drugom svetskom ratu, gde smo mi skoro uništeni, a istovremeno posle toga nijedna od te 3 vojske nije ništa dobila, svi su izgubili, samo neki 44. 45. neki 48. da bi došli na vlast ljudi koji samo interesuje kinta. Interesuju ih pare, interesuju ih uspeh, interesuju ih vladavina, lična vladavina jednog diktatora koji nije imao nikakvu ideologiju. Je li to i sada primer? Ja govorim o 45. i 6. godini, okay, kada niko nije smeo da pisne. A ovde ti smeješ da pričaš šta god hoćeš. Šta god hoćeš to da pričaš. Vremena, na ulicama Beograda, pred Skupštinom Srbije, bivškom Skupštinom Jugoslavije, slobodno se, ne samo izgovaraju parole, nego ljudi odlaze u Brisel, traže pomoć od ljudi koji su nas bombardovali. Jel možda zamisliš da je tako bilo nešto moguće u vreme Tita? Nemoj da se igrate poređenjem stvari koje se ne mogu porediti. Vole li vi, ne vole li Tita, vole li vi, ne vole li Vučića i bilo koga drugog. Razlike su ogromne, ogromne razlike. I s te strane, pa vidjet ćeš i komentare ispod ove emisije, ljudi koji nemaju trunku straha, ni od Vučića, ni od vlasti. I to je prednost Vučića, što nije uveo strah, nego je uspeo da dopusti da ljudi pričaju, a da pobeđuje i dalje. Lako je pobeđivati kad niko ne sme da priča. Pa priča... Ta... Ali to ne znači da će on davati megafone svojim protivnicima i mrziteljima. Ne znači to. Da će on njima reći, majstori, aj kažite kako da sprečim sebe da pobedim. Izbori su demokratska strategija dobijanja vlasti. To nije nikakav idealni projekat gde dolaze ljudi kao u crkvu, klanjaju se i kažu izvinite, ali možda mi pozajmite olovku, veliko vam hvala, evo izvolite olovku. Znači, to je jedna borba, uporedili smo, to je jedna gladijatorska borba gde Srbija, samo da pokušam da kažem, ono što ja mislim, naravno, gde Srbija pokušava da preživi nenormalno komplikovane okolnosti u kojima se za sve krivica prebacuje na jednog čoveka. Kada bi se rasporedila krivica na, recimo, Kurtija i Vučića, ili na Plenkovića, Milanovića i Vučića, ili na mlađeg Izetbegovića i Vučića, ili na Đukanovića i Vučića, kad bi se tako raspoređivalo, onda bi stvar bila mnogo drugačija i neuporedivo jednostavnija. Onda bi patriotizam ne bi se merio time da vi branite predsednika Srbije od ljudi koji samo njega mrze, koji samo njega ne vole. Kad biste ih stavili na već pomenuti poligraf, pri rečima tipa Plenković, nemaju nikakav osjećaj ni prema tome šta je bilo u Luji, ni prema tome šta je bilo nakon toga, šta je bilo u svim mogućim situacijama gde više nema nikakvog real političkog razloga za mržnju prema Srbima, a ta mržnja tinja i rasplamsava se povremeno, nezavisno od svega ostalog. Nema te mržnje koja postoji prema Aleksandru Vučiću. I to Aleksandru Vučiću i u varijanti A, o kojoj govori Čeda Jovanović, i u varijanti B, o kojoj govorim ja. I on iz 14. i on iz 18.
u podjednakoj meri privlači mržnju svojih protivnika, zato što oni kao svaki iznogud hoće da budu kalif umjesto kalifa, a služe se pričom o duhu zakona, o pravilima, ne znam, demokratije, govore o legalitetu i legitimitetu, prekršili su sve legalitete i apsolutno svaki legitimitet u dosadašnjoj varijanti, ali ovdje traže da se on ponaša drugčije. On ide i korača sedeći na dvosedu. Na tom dvosedu postoji istok, istočni naslonjač, BRICS, istok Rusije, istok Kine, istok Azerbejdžana, Turske i postoji ovaj drugi zapadni deo naslonjača na tom dvosedu na kome on sedi zajedno sa nama. To su zemlje Evrope, to je Amerika, ali također i Latinska Amerika i Afrika i sve druge zemlje. Znači, on je pokušao da udene se u nemogućoj poziciji, napadnut od svih, kao Aikido, on se pretvorio u situaciju vojne i političke neutralnosti i nesvrstanosti. Što zvuči stvarno kao nemoguća misija. Ako jedan Orban to primećuje, koji nema ni jedan istorijski razlog, vrlo malo političkih razloga, između Fidesa i SNS-a, to je razlika kao između mene i Čede, pa još puta 10. Znači, ali bez obzira na to, razum, trezvenost, govori o tome da ako uspeva Orban i do skoro Katalin Novak, sad ovi novi premijeri, da vide pravdu u Dodiku i u Vučiću, bez obzira na sve one argumente koje opozicija neprestano proizvodi i gde, na koje u Briselu svi reaguju sa da, tako je, bravo, ali tako ne reaguju u Budimpešti. Zar nije logično da Budimpešta isto bude neka vrsta neke mere? Nekog, znači, kako može Orban sa svim ambicijama prema Vojvodini, koju je Mađarska imala do skoro, imala posebno posle pada Berlinskog zida i raspada Jugoslavije, kako je moguće da je on odustao od odvajanja, od secesije Vojvodine, da je umirio one 64, koliko ih ima županija, i da je stvar smirio, zahvaljujući konstruktivnom razgovoru i sa Vučićem, pa čak preko Vučića, i sa Dodikom. Kako je to moguće? Zašto to ne postoji na N1 i Novo S? Zašto to ne postoji među većinom ljudi koji ovde sede na ovim stolicama i pričaju? Postoji samo faktička mržnja i samo neki uvod, neki retorički, i onda nakon toga kreće akcija on je ovakav, on je onakav, mržnja, ljutnja, napadi ove ili one. Najviše smetaju Vučiću ljudi koji ga loše brane. Ljudi koji ga pogrešno brane. Ljudi koji ga brane ne zato što traže razlog da ga brane, nego i šlihtanja, ima takvih ljudi. Oni kad krenu da ga brane, sedeći i govoreći o našem predsjedniku Aleksandru Vučiću, našem predsjedniku Aleksandru Vučiću, našem predsjedniku, onda time gubi njegova stvar. Gubi realni argumenti koje ima, recimo, Orban. Ne samo Putin, ne samo Si, nego i Orban. A ponekad i Melonijeva kad je došla, ako je neko gledao na TikToku, kako je ona prezentovala njen susret sa Vučićem, to je stvarno nevjerojatno, to izgleda kao love story. U odnosu na bilo koje njeno prezentovanje njenih susreta sa recimo Macronom i nekim drugim. Znači, ako malo zagrebete i pogledate, vidjet ćete tu stvar koja postaje očigledna svima sem opoziciji u Srbiji. I sad pazi, imaš tri vrste ljudi u Srbiji. Tri Srbije. Jedna Srbija su građanisti koji mrze sve nacionalno i mrze Vučića. Druga vrsta ljudi su nacionalisti koji vole nacionalno, a mrze Vučića po cenu toga da izgubimo državu. I po cenu toga nek sve strada, nek sve postane prah i pepeo, ali samo nek on bude tu, pa makar sve propalo, po onoj logici samo nek on ode, pa nek dođe makar crni đavo. To je druga. I treća grupa ljudi, trezvenih ljudi, koji pokušavaju da brane svoju državu. Braneći svoju državu, brane svoj narod. Braneći svoju državu, brane prošlost i budućnost. Braneći svoju državu, brane, ne znam, Mihajla njegovog, mog Leonidu i tu decu. Znači, to je priča u kojoj mi, braneći državu, tražimo argumente za akciju u odbrani sopstvene države, koje je jedino zabranjeno braniti. Ovde smeš da braniš i Erdogana, smeš da braniš i ne znam, koga god hoćeš na ovom svetu, Trumpa, Clintona, koga god hoćeš, Zelenskog, jedino ne sme se brani Vučić, tog trenutka svi skaču na tebe kao da si ih šutnuo ispod pojasa. Znači, postoji jedna iracionalna crta gde se kvazi idealizam pretvorio u fanatizam. Fanatizam nije desni fenomen, nije ni levi fenomen, iako imamo fašizam i komunizam kao dva izobličenja
Ali stvar je o tome da fanatizam sam po sebi pravi štetu. To je uvek autošovinizam. Nije autošovinizam samo onih koji ne vole, ne znam, srpsku muziku, prošlost, epsku narodnu poeziju, ne brane Republiku Srpsku. Autošovinizam postoji kod svih koji ne dopuštaju da preživi Srbija u kakvim takvim teškim okolnostima. U trenutku kada ceo sve drhti i kada i Amerikanci i Velika Britanija traži načina kako da se ispetlja iz priče koja se iz Ukrajine prelila na Gazu, a istovremeno tinja u Siriji, u Latinskoj Americi i Africi samo što ne pukne, i u toj čitavoj priči sad treba gaziti Vučića, i ta obsesija Vučićem, koja je mnogo jača kod mrzitelja, nego kod onih koji ga brane. Kod onih koji ga brane, samo kod dela šlihtara postoji ta vrsta ono, da, on je 100% u pravu, on je svetitelj, on je, ne znam, najveći svih vremena, ali zato kod mrzitelja obsesija Vučićem je neverovatna. Neki put ne mogu da verujem, kad sretnem prijatelje, moje poznanike, iz dugih godina razmišljanja, oni počnu se tresu kad se kaže ime i prezime. Kaže, pa dobro, aj kaže neku primetbu, ne moraš da se treseš, se nerviraš, ne mogu da izdrže. Znači, fanatizam, idealizam bez pokrića, borba protiv real politike. Moramo da nađemo načina kako da real političkim putem dospemo do budućnosti. Ja to gledam na jedan način, on to gleda na drugi način, ali vidimo ja i on da je u ovom trenutku Vučić taj koji prelazi tu granicu iz oklevetanosti naše prošlosti, kad nismo bili ni na istoku ni na zapadu, ali u varijanti ni istok ni zapad, sad smo u varijanti i istok i zapad, što je potpuno drugačija varijanta, i u toj priči, pogledajte samo ove najnovije dešavanja, sa opozicijom, sa onima koji ne smaju da idu pod svojim imenom i prezimenom, nego kradu ime Srbije protiv nasilja i užasno zloupotrebljavaju jednu tragediju koja nema veze s politikom. Pogledajte sudbinu pokreta Mi. Tu vidite neverovatnu količinu nesposobnosti za organizovan rad, za realizaciju bilo kakvog plana i za održanje u inicijalnom stanju zajednice. Znači, nesposobnost. To ne znači da su zli i nepošteni, nego to da jednostavno ne umeju da održe sebe nekoliko meseci. A kamoli da postignu rezultate, razgovaraju sa Turskom, razgovaraju sa Rusijom, Azerbejdžanom, prave dogovore sa Grčkom, uspevaju da Grčka ne prizna i dalje Kosovo i pored svih pritisaka na nju, ali im to ne smeta da deluje, njemu to ne smeta da deluje u Severnoj Makedoniji. Ne smeta da napravi dogovori sa Ramom. Znači, postoji jedna veština. Iza te veštine ja vidim suštinu u jednom, Čeda vidi suštinu u drugom, kod Vučića, ali je činjenica da on daje argumente i meni, i ljudima koji razmišljaju slično meni, ali daje i argumente i njemu, i ljudima koji razmišljaju slično meni. Da li je ovo, ima milion stvari na koje mogu da odreagujem, ali... Ali fusnote ćemo ostaviti. Ali fusnote ćemo ostaviti, znači tragedija voditelja je što, jeli, zaradit ću čireve. I što član neke stranke. Ne znam što sam član neke stranke, što sam, jeli, istaknuti na vrhu liste mrzitelja Aleksandra Vučića, jeli, odavno. Ali objasnit ću to. A nisi fanatik? Da nisam. Ja sam fanatik u bilo čemu, u navijanju za Partizan, u mrzitelju prema Vučiću, u ljubavi prema ovom poslu i tako dalje. Od mene nemam mere. Ovo je priznanje za odlaganje mikrofona. Kao ja sam, mrzitelj. Mrzitelji, ono, drop the mic. Kako Bokan može da vidi u Vučiću sve ovo dobro, sve ovo, tu njegovu veštinu, to da vidi da su izbori, dakle, kako kažemo, umetnost doći i ostati na vlasti, kako vi onda u Vučiću vidite, u stvari, šta vi vidite zapravo u Vučiću? Reci mi ti, pošto sam počeo da pitanje. Pa, šta, ja da kažem šta... Ne, ajde reci ti, pošto ti si mrzitelj Vučića, šta sad? Jeste li i vi? Ne. Nego, šta vi u njemu vidite? Izvini, ja nisam mrzio ni Milošević. Ja ne mrzim nikoga. Ja Koštunicu ne mrzim. Koštunica mi je jadnik jedan. Rekao bih ti da ga... To je rečnik mržnje. Ne, nije to rečnik mržnje. Nego šta je? Prezir. Prezir. Pa to je mržnja na kvadrat. Pa nije. Meni ga je žao. Čemu se razlikuje? Meni ga je žao, iako mi Jelena kaže, nisi normalan. Žaljenje je još gore od mržnje. Žalim ga kad ga vidim, onako kutumara beogradskim ulicama, onim pantalonama, onako autističan prema odgovornosti koja ga prati zbog toga što je bio.
Onda, ja mogu razumjeti da se neko povuče iz politike, dnevi, tako dalje. Ajmo o Vučiću koji jeste. Da ne govorimo o Koštunici koji je bio. Šta je tebi? Šta me briga za Vučića? On odlučuje o našim sudbinama. Pa ne odlučuje on o našim sudbinama. Ne odlučuje država i po njegovom. Pa ne odlučuje on o našim sudbinama. Kako on odlučuje o sudbinama? Čijom sudbinom odlučuje? On o svojoj sudbini odlučuje i on menadžuje jedno društvo koje od stepena sposobnosti da nacionalizuje svoje postupke zavisi i učešće društva u tome što on radi. Nije on zabranio Srbima da formulišu kosovsku politiku. Je li on Đilasu zabranio? Je li zabranio Đilasu napravi program za Vojvodinu? Je li Vojvodina tema? Jeste! A kako je Vojvodina? Tako je tema. Multietnička, građanska, propada, vodu nemate, tema je. Ja želim da Vojvodina bude dinamična, da poentira svojim razlikama, to ja želim. Pa propada Vojvodina je tema. Pa propada cela Srbija, Srbija je tema. Pa nemoj pustiti da ti kažem, Vojvodina je tema. Pa to je skretanje sa tem. Nije tačno, ne propada cela Srbija. A to ne propada cela Srbija. Ne propada. Ne propada. Mačva ne propada. Eno, dobili su autoput, Loznica, cvetaju, otvaraju se fabrike, vi ste dobili ove Kineze što prave kineski zid. Cvetamo. Eto, ne propada. I protiv toga ste. Smeta vam. Protiv, dakle, šta je Vučić? Šta vidite u Vučiću? Evo, videli smo šta Bokan vidi u Vučiću. Ja vidim čovjeka koji fantastično prolazi s obzirom da ima tako nesposobnu konkurenciju. Ja to vidim. Problem je u konkurenciji. Ja vidim čovjeka koji je pristao na izbore, zato što bi bilo jasno kako će biti rezultat tih izbore. Sam rekao to na početku kampanje. Evo, pozovite Đilasa pa ga pitate, izvini, šta reći na početku kampanje? Ja sam rekao, ovi izbori su raspisani, zato što nisu znali šta će sa još jednim protestom koji su propastili. A samo da ti kažem nešto. Oni su doživjeli da im porodice te nesrećne dece iz Ribnikara kažu, prekinite više. I anketni odbor su u Skupštini zakazali da bi naše primitivne podele onako zacementirali zloupotrebljavajući tu tragediju. Uopšte neću da kažem da je država adekvatno reagovala. Mogu da ti kažem da se nisu snašli, da su napravili greške u koracima. Mogu sad da ti kažem, onako samo da ti predočim, zbog ljudi koji ovo gledaju, ja to ne opravljavam, ali Vučić se tog dana mrcvaraju sa Kurtijem ceo dan. Došao je u 3 ujutro iz Brisela. Ja jadan. Ja nisam rekao jadan, pokušaj samo ti objasniti nešto. Možda shvatiš. Jel nije važno to? Naravno da nije. Jer činjenice nisu važne. Naravno da nije kada ginu deca. Baš me briga što se mrcvari sa Kurtijem, to mu je posao. Nije tačno, nemoj tako da govoriš. Pa nemoj, kako je? Ne, nemoj tako da govoriš. Nemoj tako da govoriš. Ja nikom nisam uvaljivao tragedije. Nikome. Nikome. Kad je ubijen onaj Francuz, pozvao sam celu skupštinu i svi poslanici zajedno smo, i gradski odbornici zajedno, i nevladine organizacije, otišli u šetnju. A šta je radio Vladimir Đukanović tada? Šta? Ko je Vladimir Đukanović? Tada je Vladimir Đukanović korifej Srpske napredne stranke. Šta je briga? Kažem šta je tada radio. On je branio i optuživao državu da jadne grobare, moje grobare, huligane koji su ubili čoveka, da se država iživljava nad njima. Ne, ne pominjem Srpsku naprednu stranku. Ja govorim kakvi su bili u opoziciji. Ja ti govorim o objektivnim činjenicama. Imao jednu tragediju u Beogradu. Ali vidi, zašto je u stvari? Ja ne mrzim nikoga. Baš me, da ti kažem, ja hoću da... Ja se ne borim protiv bilo koga. Ja se borim za sebe i za neke ideje. Za mene je on predsednik koji je dobio izbore. Glasalo 2 miliona ljudi. Ja to poštujem. Ne mirim se sa nekim njegovim stavima. Kritikujem ga u nečemu. Vrlo jasno. Evo kažeš, nemoj da gubiš vreme sa Lajčakom i Boreljom. Razgovaraj sa Kurtim direktno. Prestani da sanjaš, neće se srpska država vratiti na Kosovo. Nema gde da se vrati. Ali Srbi tamo treba da žive. Mi kao srpski narod treba da opstanemo, da sačuvamo to Kosovo u svojoj orbiti. U meri u kojoj to moguće, koliko nam je potrebno. I je sad milion tu stvari koje ja mogu njemu ti kažem. Još drugo što ti kažem. Vratio se u 3 ujutro. Ujutro ga je tresnulo ta vest. Niko se tu nije. Ja sam bio u Skoplju, zanemeo sam. Nisam mogao da vozim kola nazad za Beograd. 3 Anđeline drugarice su ubijene u tom razredu. 3. Od moje najmlađe čerke. Ona mi je poslala oko 12 sati pesmu koju je napisala. Okačio sam to na Facebook, tu pesmu. Nisam mogao da vozim kola. Krenuo sam, došao na granicu, makedonsku granicu, video da sam ostavio u hotelu park u Skoplju, da mi je ostao pasoš i novčanik. Oni, pošto kad žive našto viče, pusti se bez toga da prođe. Zaustavio se na pumpi u Valoni. Ajmo da... Izvinjaj, ti samo kaži nešto. Ne, ja se izvinjavam. Ajmo krenemo dan kasnije. Ajde, šta? Dan kasnije je jedan idiot, dakle, koji ima krivične prijave i arsenal u kući, a takvih je idiota stotinu po Srbiji, pobio neke ljude, a ja ti garantujem da takvo ponašanje... Dobro. Dakle, imamo
i kroz Malog Panu, i kroz Terzićeve sinove, i kroz x ljudi kroz Srbije, gde, gde se zataškavaju njihova nedela, gde je u Duboni samo eksplodiralo. Znači, nemojmo samo da gledamo ribnikar, nego ajmo da gledamo malo... Sad te pitam nešto. Hajde. A otac tog, tog monstruma, da? Iz koje stranke? Je li to važno? E, pa, posle ti piš, kažeš koje stranke? Pa ne, a meni nije. Pa ni meni ali nije. Nemoj da uvaljuješ, nemoj da uvaljuješ. Ne, meni nije. Znači, mi možemo kažemo da sistem ne funkcioniše, ali ajmo da se bavimo sistemom. Ajmo da kažemo, ajmo da se bavimo sistemom. Ajde, iz koje strane? A neću ti reći. A što? Ali nema veze sa Vučićem. Kakve to veze? Zato nemoj njemu to da uvaljuješ. Nemoj nikome to da uvaljuješ. Aha. Znači, nikome. To što nekome... On je povukao, izvini. Tužilaštvo ne otvara krivične... Neke druge stvari mi možemo da kažemo. Ja se borim... Tu sistem nije zakazao, je li tako? Takvih monstruma nema po Srbiji. Ali sistem smo i ti i ja. Mi smo isključeni iz sistema. Svaka reč koju izgovorimo sistem. Ma... Sistem su i oni koji su došli u skupštinu da polože zakletvu, pa su otišli u hol i rekli, Srbi, vi ni skupštinu više nemate. I to je sistem. I to je posljedica nečega. Čega? Nečega. Ja, objasni mi čega. A nekada, na primjer, ta 19. Na primjer, nekada hrvatski poslanici, na primjer, nisu dolazili u Beogradsku skupštinu. Ne, i reci mi čega je to posljedica. Dve Srbije koje se sudarili. Nije tačno. Nego? Koje dve Srbije? Dve Srbije. A je meni bilo lakše sedi 75. 5. oktobra. Je bilo lakše? A kad si pobedio, da. Ma nemoj. A kad sam izgubio da sedim kad je Koštunica postao predsjednik vlade 2004. Tad je bila sloboda. Sloboda bila. Sloboda. Si kaže kako je bila sloboda? Kakva? Hapsili su me, vodili u Makiš na poligraf. Da mi ispituju da li je Zora nekog ubio. Da li je krao. Da li je namestio ubistvo Gavrilova. To je bila sloboda. Jesi, bila sloboda. Jesi izašao? Bila sloboda Mladiću. Jesi izašao? Ja. Da. Jesam. A znaš zašto? A jesi robijao? Ne, nisi. Nisam. Nisi. Pa je tačno. Pa? Tačno, nisam. Stavili su mi bobu pod auto. Ko? Tri put probali da me ubiju. Ko? Jer ja treba kažem da me Koštunica ubija. Osmi putnik tog SPS-a ili vlada i onaj koji je vladao. Ko je osmi putnik SPS-a? A taj ono... Ko je osmi putnik SPS-a? Ono, neki tako da pričaš nije tačno. A čekaj, ne pričam to ja. Veze. To su sistem, tvoje sistem i bebine reči. Sistem nije vlast. U insajderu. Sistem nije vlast. Sistem nije vlast. Sistem je država. Svi smo sistem. I ti i ja smo deo sistema. Nažalost, osjećam se kao van sistema. Sistem nije. Ti sad radiš to što sad radiš? Šta? Sad radiš ono što rade oni koji pokušavaju da uvale onoj tužiteljki ovo ubistvo tragedije ovog MMA borca na Dorćolu, pa kažu kako nije došla na uviđaj, jer je ona, potpisnica je proglasa. Ona žena nije došla na uviđaj, zato što on nije bio mrtav kad se to desilo, nego je bio narušenje teške povrede. Kad se narušenje teške povrede, sud je, tužilac ne izlazi na tužilačku istragu, nego policija prikuplja dokaze. Dobije uputstvo, prikuplja dokaze. To je procedura. Znači, svi smo sistem. Svi smo sistem. I profesor tog monstruma iz Dubone je sistem. I njegovi roditelji su sistem. I policija koja radi je sistem. I sad treba da vodimo istragu, da vidimo iz koje partije policajac koji nešto nije uradio. Pa mi znamo da živimo. Ali apsolutno pogrešan odgovor našeg društva na ono što se desilo i jednog i drugog dana. Društva. Mi smo samo još više počeli da hejtujemo jedni druge. Mi ne razgovaramo, mi režimo, mi se ujedamo. Mi jebemo majku jedni drugima. Kad Duda Ivković ode kao predsednik najstarijeg sportskog društva u Srbiji, sportsko društvo Radnički, na stogodišnicu kluba, društva, odnese i povelju sportskog društva, da Aleksandru Vučiću, protiv koga je vodio kampanju 2018. 2017. Veliki kritičar njegove politike. Kao predsednik u Srbiji. Ali kao predsednik u Srbiji odnese povelju. E onda ga ovi polovnjaci proglase za izdajnika. Za izdajnika ga proglase. I žigošu tako svakoga. Žigošu svakoga. Žigošu jezdu glumca, koji čitav život ima onu monodramu o Milošu Obrenoviću. Koji dođe na otvaranje autoputa, da izgovori par rečenica. Oni i njega žigošu kao izdajnika. E to je... Razbijemo radnju. To je inferiornost jedna. Me razumeš, Aleksandar? Inferiornost. To je tužno. Ne funkcioniše sistem. Ja sebe smatram najodgovornijim. Uvek. Gde je Vučić pogrešio? Potpuno pogrešna konferencija za novinare. Potpuno pogrešne reakcije. Zašto? Da ti kažem, nikog ne želim da pravdam. Ali izubijan, pa onda dođe onako novinari, pa mu postave pitanje koje nema veze sa tim događajem. Mm-hmm. Ko je branio da se kaže ajmo da imamo jednu komemoraciju u Skupštini, da se okupe sve lideri svih partija, rektor univerziteta, direktori škola, neka društvena elita, pa da pročitam ulicu Beograda, kažemo, makar jedan dan ćemo biti normalni. Samo jedno fusno. E, toga kod nas nema. Mi igramo košarku. Tako što u hali mogu da budu navijači ili jednog ili drugog kluba.
Jel shvataš koliko je to... Samo u ABA ligi. Eno ih u Nišu, u istoj hali i u Evroligi. Ma nije, gde je u Evroligi? Eno ih u istoj, pa u istoj hali. Pa kad da drugi određuju pravila... Pa ja živim pravila. Pored arene. Ja živim pored arene, tamo je front kad igraju Zvezda i Partizan u hali, zbog toga što sa druge strane dolaze hijene i horde da lome kiču jedni drugima. Znam. I oni su sistem. Jedno fusnoto oko 3. maja. Pošto se puno zloupotrebljava ta priča. Znači, moj sin ide u tu školu. Moj sin je bio na hodniku kad je krenula pucnjava. Moj sin odlično poznaje tog, ne želim da mu kažem ime i prezime. Ja čak znam da je rođen, ne znam, na Ognjenu Mariju, znam i kad mu je rođen dan. Poznaju se odatle, kao što poznaje i neke od pobijenih. Jer to je sve ekipa iz kraja, oni se igraju tamo u Tašmajdanu i to je taj svet. Taj mladić, taj dečak, taj masovni ubica, nikad u životu nije imao za uzora nekog od onih koje si ti pomenuo, kao što nije imao za uzore nijednu televiziju, tipa Happy-a, Pink-a, N1, bilo koje televiziju, niti je gledao televiziju. To niko od njih ne gleda. Niko od njih ne gleda televiziju. Znam. Svi su na potpuno drugi način. Sam ja preskočio način. Treći i prešao na Četvrti maj. Ne, ali moram da kažem, pošto treći maj je inicirao čitavu priču, povodom toga su se okupili. A ovo je samo utvrdilo tu priču. Znači, ja hoću da kažem da fenomen školskih ubistava, kao što pišu FBI profileri, onom čuvenom projektu, zove se Violence Project, u kome se objašnjava ko ubija ko je masovni ubica. Razlike među masovnog ubica i serijskog ubice. Borba za lajkove. Nema razloga, nema uzroka, nema socijalnih, društvenih, političkih, ni psiholoških uzroka. Uzrok je hoće da ima lajkove u neograničenim količinama i da ga ljudi slave. I ta slava, ludačka, nenormalna slava, je razlog zašto ubijaju u Americi, Engleskoj, Rusiji, Južnoafričkoj Republici, Australiji, svim zemljama, proučio sam, čita fenomen, pravi o tome i posebnu emisiju. Znači, to nema nikakve veze sa reakcijama Ministarstva prosvete, psihologa i psihološkinja. To je najbolja škola, u zemlji. Ima to je eksperimentalna fantastična škola. Fantastična škola i psihologa i pedagoga i ozbiljne profesore i jako puno dece, moja deca. Ja sam rekao šta je patologija sistema i gde je odgovornost, gde se odgovornost sistema. Ali ti plastično lažno se promoviše nešto što nije ali da ti kažeš šta je sistem? Sistem je upravo država koju vi spominjete kao neki neutralni fenomen, a ona nije neutralni fenomen. Ne, izvini, ali ti stalo govoriš, ja ti govori ja sebe, to je moja država. To je moj sistem. To je moj sistem. Ja nikad nisam, ja mogu sa njim da se ne slažem. Koji god hoćeš. Ali da ja u kampanji pričao, ja sam uvijek pričao o svojoj politici. Uvijek. Uvijek je bilo malo vremena. I uvijek su moji skupovi po 3-4 sata. I uvijek kasnije na naredni događaj. I to znaju ovde kod vas u Zrenjaninu, kad krenemo u ovom vašem domu kulture, kad krenemo da, pa traje po 3-4 sata pričamo. To vidimo se od večera. Pa, znači, zakasni ja u ovoj emisiji. Ali to je ovo nedovršeno društvo, ovo prokleto, koje ceni ljudski život kad ga uništi, kad ga izgubi. Mi najlepše jedni od drugima pričamo. Na sahranama. Srbija je sazala da ima jednog Dejana Milojevića kad je umro u Americi. Tad smo saznali. Jesmo znali mi za ovog momka koji je osvojio 3. mesto svetskog prvenstva, ga nisu ubili? Nismo. Nema, ali znamo za Kristijana i za budale. Za njih sve znamo. To mi se radi. Ako govorimo, zato ja neću da paralizu, kažem, znaš šta, pa evo, gde ćeš jasniji primjer? Ima jedan, reći ću i kroz jednu sliku. 2001. godina i Zoran i ja smo se našli na Zlatiboru. I šetamo tad pored jezera, tad je bilo mnogo lepše nego sada, mada je sad onako kao da šetaš u Knez Mihajlovoj. Ali tad je bilo i kamičaka, i barica, i jako, i trave, izgledalo je kao da si stvarno negde na planini, a ne da šetaš po centru Beograda. Zvuči romantično. Jest. I mi idemo kada, ovako dve bakice idu nama u susret. I jedan ovako, ej Đinđiću, jesi ti? Kaže, dobar dan, gospođo. E bre, Đinđiću, nije valjalo po Tito. Nije valjalo po Slobom. Ne valja sad po Tomom. Pa šta je to, Đinđić? On kaže, gospodin, ste možda pomisliti nešto s vama nije u redu? Možda je problem u vama. Pa čekaj, nešto s vama nije u redu? Apropo. Mogu da ti kažem, za mnogo šta možemo da kritikujemo Vučića. I ja to, samo to nije ovde tema. A ja ga kritikujem zbog politike, zbog nekih poteza. Šta bi ja uradio? Znaš kad bi raspisao Beogradske izbore ponovo? Nikad. Ajmo o tome. Apropo Dejana Milojevića, na drugom dnevniku slika zvezdinog trenera i... Pa to je greška. Nije to greška. Šta, neko namjerno to radi? Pa jok.
Nije. Pa ko? Pa ide ti, pogledaj. I, ali čekaj, gde je sve igrao, nije igrao u Partizanu. Aleksandre, to je isto vrsta da li, isključivosti. Da li je Aleksandre, ne, da li je RTS da li možda razumeš? Da li je RTS? Ja ti kažem da niko ne zna, izvini, da niko ne zna u Srbiji ko je Dejan Milović. Neki tamo kompjuterista koji sedi u režiji RTS-a. Klinac, ko zna koliko ima 18 godina, 20 godina. Rekli umro Milojević neki, on ukucao iz bacio. Sportska redakcija javnog servisa. Pa stavljaš prst na čelo, pomogu. Tačno. Pa tačno. Pa ne, tačno. Ima si svake godine, si imao si... Šta sad, to je zavera neka. Aleksandar, imaš... Nije zavera, to je već svake godine imaš obrazac. Imaš emisiju Lapsus godine. I tu su nenormalni primjeri. Tu su primjeri ludački, mislim, primjeri koji nadmašuju ovaj primjer sa sličnim imenom i istim prezimenom, nadmašuju i to se stalno dešavalo. Ali to niko nije stavljao u kontekst. Pa hoće centrala da pogreši jednom, a neće 100 puta da dodala trofeja prvi ABA lige posle 10 godina, RTS. Arena. Pa to je sve državni RTS projekat. RTS nema nikakve da, veze. Da se baš pokvari RTS kad Partizan. RTS nema nikakve veze sa Aleksandrom Vučićem, ako ćemo tako da evo, govorimo. Zapisat ću. Evo, zapiši. Evo, zašto mene koji branim Aleksandra Vučića, zašto mene nikada, ni pod koju cenu, neće pustiti da progovorim ni na temu šetnje Zlatiborskim jezerom. Niti bilo koju temu. Kosovskog zaveta, srpske produkcije filmske, bilo koje. Prosto. Postoji zabrana. Postoje ljudi ta zabrana se ne koji pomera. Koji se nisu legalizovali bez obzira, za RTS. Ali, ako braniš, ako je to Vučićevska priča, onda je logično da oni brane onoga ko brani Vučića. Kao što Vučić, kao znači, što ste rekli, ima tako, jedan i ma drugi naslon. Pa zašto ima poluneprijateljski pristup i prijem u emisijama koje vodi, evo, skoro smo imali jednu na RTS. Zoran Stanojević, kod Zorana Stanojevića. Pa kod Stanojevića, ali zašto je to delovalo tako? Nije pa, to glumljeno. Pa samo delo je. Nego zato što tako, RTS se bori za svoje parče autonomije i gleda kako da prevesla, ne daj Bože, na neku drugu stranu i ne ponaša se braneći ni državu. A kamo li braneći Vučića? Ok, moramo na reklame, idemo na pauzu, uskoro i treći deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju KTV televizije, emisija Bez cenzure, Sudar dve Srbije, Čedomir Ivanović i... Tri Srbije. Tri. Jesam ja neka Srbija. Jesi, voditeljska. Valjda. Bez, ja sam bez... Da jesi. Sa pravom na komentar. Ajmo da kažemo i Dragoslav Bokan, moji dragi gosti. Gospodine Ivanoviću, kažete, ne biste nikad raspisali beogradske izbore. Ne. Zašto? Kao liberal, demokrata, valjda su izbori način da se izađe. Misliš ponovljene? To, misliš da... Ponovljene, pa, mislim da, na ponovljene. Mislim da su izbori način da se izađe iz problema. A u kom su mi problema? Nemogućnosti uspostavljene većine. A zašto je to nemoguće? Ne mogu da se dogovore ko? Partije koje su prešle cenzus. Ko? Partije koje su prešle cenzus. Ne mogu da se dogovore? Pa, očigledno ne mogu. Konkretno mi kažeš ko? Đilas i Vučić. Tu je i Miloš Ivanović, tu je Ivica Dačić, tu je i Nestorović. Pa to su liste koje znači, su prešle cenzus. Imamo dve liste, ali tako? Nemamo, imamo nekoliko lista. Ne, imamo dve liste. To vi pravite sada dve Srbije, što meni ide u prilog da zaista postoje dve Srbije. Moje problem što te dve Srbije ne umeju da razgovaraju i nemaju arbitra gde da razgovaraju. Kako ne umeju da razgovaraju? Pa ne da su razgovarali. Nije to razgovor gluvih. Nego su više vremena su proveli u 69 nego u sukobu. Hoće kažem koliko su dugo u ljubavi Željko Mitrović i Pink. I sa druge strane, Đilas. Znaš kakva je to ljubav? A kad je mržnja nastupila? Šta? Kad je nastupila mržnja? Pa ja prvo ne mislim da uopšte postoji mržnja. Jer i dalje fantastično sarađuje. Ne oširiš ruke. Pa mislim, onako čerečenje i dehumanizacija. Ne, kog operatera imaš kod kuće? Pa ja smem to da kažem. Pa naravno, reci. Naravno, SBB na televizoru imam arenu. Dobro, na, SBB na televizoru. Imam ja SBB. Na tablet. Imam ja SBB i na telefonu, ono, jadan, gledam, ono, ovaj Telekom, nešto kad bude... Inače nešto... sam to uzeo samo zbog NFL-a. Pa dobro, ne vezi, ja sam uzeo da mogu da vidim jer ne, jedan uglavnom gledam emisije od juče, a na novoj nemam ništa da gledam. Vratimo se na izbor. E sad ovako da te pitam nešto. Koliko Željko Mitrović ima programa u SBB kabu? X. X, ima 50. DX teži beskonačnost. Ima 50, je li tako? Dobro, ima jedno 10 zadruga. Ima. I čekaj, sad ovaj... Što sa Šolokom drži taj SBB, loži tebe i ovaj nesrećni narod, vodi tamo šetnje do Pinka, koji je držao i bio njihov suvlasnik, i objašnjava kako će on posle izbora, kad dođe na vlast, da ukine Pink, dok ga istovremeno drži na svom kablu, pola kabla mu je Pink. Pade šahovska tabla. Ne pade. Pola kabla mu je Pink.
svi ti pinkovi su neki sto i neki kanali. Čekaj, što ti kažem tek Total TV, ono što ide u inostranstvo. Ovo što gledaju naši gastosi po Beču, po Švajcarskoj, po Nemačkoj, po Italiji, po skandinavskim zemljama, u Americi. Tamo još više. Znači imamo jednu listu. Znači Đilas i Vučić su zapravo jedna lista samo na dva papira. Je li to poenta? E, da ti kažem nešto. Đilasa politika ne interesuje. On, za njega je politika sredstvo ostvarenja nekih ciljeva koje nemaju nikakve veze sa onim ciljevima koji se u izbornoj kampanji ostvaruju i za koje se ljudi bore. Zato nema problem da pozove ljude na demonstracije pa da ne bude tu. Zato je ovaj drugi iz Patkice nema problem da pozove ljude na demonstracije pa da ode u Zanzibar. U Zanzibar. Ja sam s upalom pluća. Ne govorim ništa o sebi, samo govorim kakva je to razlika u odgovornosti prema ljudima. Primao sam Longacev na katedri Filozofskog fakulteta. Da moram sam ležem u bolnici. Svaki dan sam bio sa kolegama studentima. Nastradaše neka deca tamo koji su izvukli ispred skupštine grada. 3 sata su lomili ona tamo vrata i oko toj skupštine grada nema ničeg. Dok odavde nije izašla policija, a policija kad izađe interventna jedinica sa onim vizirom, kad spusti onaj vizir, kad stavi onaj šlem na glavu, stavi da vidiš kako to izgleda. Dok mu lete kocka oko glave, on više ništa ne gleda. On samo gazi ispred sebe. I onda stradaju nevini. A gde ste vi lideri? Pa nikad nije pukao pendrek 96-97 da ne pukne prvo po našim leđima. Po mojim, po Zoranovim, po Vukovim, po Vesninim. Ne, nema veze. Što ste uopšte bili na ulici? Što smo bili na ulici? Da. Što su bili pokradeni izbori? Jeli? Da. A valjda su i ovi ljudi zbog toga. E, nije tačno. Ajmo uzrok. E, ajde da vidimo. Da gledamo, a ne posledicu. Sad ću da ti kažem nešto. Jesu pokradeni izbori? Jel jesu? Kaži ti meni. Pa kaži ti meni. Ne, nisu. Nisu? Ne. Nije bilo krađe. Ne. Zapisat ću i to. A šta znam, reci mi koja je krađa bila? Ne znam ja, pitam. Kako ne znaš? Ovdje sam u poziciji da pitam. Reci mi, jesi pročito izveštaj što je ODIR-a, danas je objavljen. Šta su glavne tačke? Ta piše, reci mi. Ajde pa, vi ste ovdje da odgovarate. Jel piše izbor krađa? Šta piše? Piše da treba iščekirati birački spisak, da funkcionarska kampanja i dalje treba da se suspenduje, da je bila prisutna funkcionarska kampanja. To nisu sve odlike krađe. Krađe? Da. Ne. Nego? A nije krađa samo da ubaciš listić u kutiju. Tadić krao izbori i ne izlazio iz Fiće 2008. godine. Šta radio Tadić u Kragujevcu u Fići sa Gagom Nikolićem 2008. godine? Jel se bunio Nikolić 2008. Pa čekaj, radi, ja te pitam šta. Pa ne, drugi su ljudi u pitanju. Nije se bunio Nikolić, nije se bunio ja. Drugi uslovi. Pa koji uslovi? Nemoj da ih pitaš u uslovima. Nisam imao RTS. Nisam imao prvu televiziju. Nisam imao, imao sam samo B92, nisam imao Studio B. Ma jel shvataš da je najbitnije... Pa nemoj da mi govoriš o tome, nemojte da ti kažem nešto. Znači, zna se da Srbi van Srbije imaju pravo glasa u Srbiji 21 godinu. Ja sam bio na 3 okrugla stola. Na 3 okrugla stola sam bio. Niko to nije pomenuo kao problem. Pa zašto to niko nije zloupotrebljavao? Čekaj, stani. Ko je sad zloupotrebio? Pa ko? Reci mi ti ko je zloupotrebio. Vučić. Kako? Tako što je organizovao autobusima da ljudi dođu da glasaju. Da tebi neko branio da organizovao dođe glasanje. Ma opet pričamo o duhu. Pa ne, to je ono šta će mu to? Pa ne, ono to ono. Šta će mu to? Samo da bi ostao na vlasti. Zato što je takav. E pa kao takav? Zato što je takav. E pa ja ga neću kao takav. Ali onda postavi pitanje pre toga reci, pošto znamo kakav si. Moj mi reći da ja mrzim Vučića zato što je višlji od mene za 3 glave. Rekao da ga mrzim. Ne, ja ne mrzim dobro, nikoga. Ja, pa, i ti me stalno tražiš da pričam Vučiću. Ja ti kažem da nije bilo krađe. Da su bili fair uslovi, nisu bili fair dobro, uslovi. Dobro. Ali znaš koliko su bili fair tek prema meni? Nijedan sekund na RTS-u, nijedan sekund na Pinku, nijedan sekund na Prvoj, nijedan sekund na B92, nijedan sekund na 90% regionalnih televizija. Nijedan jedini sekund. A dobro, Čedo... Jel to znači da sam pokraden? Slično to su... Slično u situaciji su bili ovi Mi glas iz naroda, pa oni pređoše cenzus. Nije ih je bilo, nije ih bilo na RTS-u. Isti ozbiljan? Kako nisu bili na RTS-u? Pa ko je bio? Bili su na RTS-u, ne silaze sa Happy-a iz aktuelnosti, paradiraju... U predizbornoj kampanji nisu bili. Molim? U predizbornoj kampanji nisu bili, a na Happy-u i na Pink-u bio si i ti. Pa kako? Gde, nije tačno. Kako možeš to da kažeš? Kako? Nije tačno. Kod Marića nisi bio? Nije tačno. Bio sam u sredu, četvrtak izbora tišina. U sredu sam bio kod Marića. Ne, govorimo o periodu pre predizborne tešine. Ne, nije tačno, nisam bio. Nisam bio. Bio sam u sredu, pozvao me, jer mi je bilo zabranjeno. Pa sam je Marić rekao da je i ovima Mi iz Glas naroda zabranio da se pojavlju u predizbornoj kampanji. Pustili smo ludacima. Pa dobro, ja kažem... Pa nemoj da se bavim pre ludacima. Ne govorim, ne upoređujem, samo kažem... Pa ne, šta ne govorim, pa nije tačno. Samo kažem da... Kako? I, znači, evo, zapisao sam, RTS nema veze sa Vučićem i nije bilo izborne krađe. Ej, stani, reci mi, to su mi onako hedonisti. Jel ima neki zapisnik koji nije potpisan? Jel ima neki kontrolor koji je izdao prigovor? Jel bili
jesu li bili pristojni, fair uslovi ne, da se... Ne, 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 ne. I hoćemo li ih popravljati? Da. Kako? Tako što treba da poštujemo jedni druge. Je li fair da ja pošto izađem i snimim spot i u spotu kažem ovi izbori su raspisani zato što Đilas ne zna šta će sa propalim protestom. To... On izvuče moju Jelenu i stavio je na front page nove i jednu notornu laž objavi. Dobro. Udari po mojoj porodici. Jer sam plakao. Neodgovorna mu je ona. Jer ja nemam decu. Jer sam ja štitio njegovu decu. Da, uvek. Kao i Vučićevu. Moju. Ne štite. Ne štite. Dobro, kaka je... Kad se po meni izživljava zlo, koje je ovu zemlju nakazalo, koje sam ja preživeo, i žrtvovao se da bi ona bila danas bolja, oni ćute. Ako su bili nefer uslovi, i ako su ono rodi, vreme ne ispravi, onda je valjda logično da se poprave uslovi i da se ponove izbore. Zašto? Koliko to traje? Ne, koliko to traje? Koliko god da traje. Ne može. To je korak u dobrom pravcu. Ne može to tako. Ne može. Ne može. Formiraj lepo, nek se dogovore. Neka kažu, evo, Beograđani, dosta su vas cepali sekirom po pola, i onako smo više bili zajedno, oni sa drugim bregom. Pa čekaj, jer bio taj Aleksić u koaliciji sa Vučićem? Ma dobro, pustimo pa istoriju, ajmo u budućnost. Budućnost. Jer bila prva na Đilasovoj listi u koaliciji sa 64. Ma ajmo, hoćemo u budućnost. Hoćemo li nove izbore sa normalnim uslovima da ili ne? Ja ti kažem, nemojte da razluđujete Beograd, sedite i dogovorite se i budite elementarno normalni. I recite, ljudi, u sve naše međusobne razlike, koje su mnogo manje nego razlike između nas dvojice, mi smo se dogovorili da zajedno vodimo ovaj grad, gradonačelnik će biti ta i ta osoba koja miri naše krajnosti, vlast će podeliti tako što će 60% vlasti dobiti ovi što su jači, 60% ovi što su manji, a zajedno ću raditi te i te projekte i paralelno sa tim lečiti ovo društvo od otrova, od mržnje, od podele, predložiti civilizovanije izborne uslove, normalnije i tako otići u izbore. A da ti kreneš u izbore, tako što kažeš, baš me briga, ja izborne rezultate ne priznajem, jer su pokradeni. Što nisi čuvao izbore? Što su ljudi prihvatili ideju o krađi 2006. godine, sada nisu? Kako je 2006? 96. A 96. I da smo mi rekli, Miloš će pokusiti izbore. Što je tad 100.000 ljudi bilo na ulici, danas ih nema? Ja razgovaram sa ljudima, to su moji prijatelji. A 90% mog sveta, ja nisam rekao glasajte protiv Srbije, protiv nasilja. Ja sam kritikovao Đilasa i ja mislim da je važno Srbiju da ima opoziciju. To je indirektno. Pa nije, šta je indirektno? Pa on nije bio u toj kampanji. Indirektno napad na opoziciju. Zašto napad na opoziciju? Kako? Zašto to napad Đilas na opoziciju? Đilas na listi. Na kojoj Đilas listi? Pa Srbija protiv nasilja. Gde je bio na listi? Pa evo ga kao poslanik. Pa tek, to što je, tražili su ga, ceo sam ga kampanju tražio. Čak su pravili šale. Šta imaš njega da tražiš? Vučića traži, on ti je valjda konkurent. Sam šta? Si mu rekao. Ne, nije mi Vučić. Kako je Vučić konkurent? Pa sam si rekao kako da si mu ti jedina pa opozicija. Put, pa ne, mene put do Vučića vodi preko Đilasa. On je dobio 23% na izborima, šta je uradio? On ima 70% u skupštini, odvijek je u hol skupštinski. Pa šta može da uradi? Kad šta to može, nije, kad bude to nije pristojan, većina. Konkretan, ozbiljan, odgovoran, da predloži plan, da kaže formirat ćemo skupštinu grada. Je li takva... Teško je vreme u zemlji, hoću da pravimo veliku koaliciju. Kao što je to urađeno u Nemačkoj. Angela Merkel, 15 godina je danas bila u velikoj koaliciji. A je neka demonizovala pa drugu stranu i SDP? Pa jesu, demonizu jedni druge. Nastranična kampanja CDU-a 2005. godine. Je li moguće ovo? Sada, kada se AFD potrudio da da podršku traktoristima i seljacima u Nemačkoj, onda je vlast u Nemačkoj organizovala ljude u državnim firmama i dala im slobodno da mogu da prave kontramiting protiv AFD-a, napadajući ih zbog nekog slučajnog kontakta jednog od njihovih nižih funkcionera sa nekim austrijskim šovinistom ludakom. Napravili su celu konstrukciju i onda su ljude terali pod pretnjom gubljenja posla, pod pretnjom svega onoga što se inače kod nas uvek prigovara upotrebi državnih firmi. Oni su napravili državne firme i čak dobili novac za to da mogu da zajedno okupljeni demonstriraju protiv AFD-a, a da usput demonstriraju i protiv traktorista, jer su oni tu, jer su se umešali tobože Rusi, pa preko AFD-a se umešali i lokalni fašisti, i bla, bla, bla. Znači, ta vrsta mržnje i nelegalnog delovanja protiv svojih političkih protivnika postoji u Nemačkoj. I o tome piše sva nemačka štampa, i sva engleska štampa, i sva američka štampa, jer je to nešto što je vrlo aktuelno, ali je naravno pojao vuk magarca, pa se o tome više ne priča.
Ja nisam pristalica demokratije, američke demokratije. Ja sam pristalica neke idealne, neposredne demokratije, koje je nemoguće u vreme medija, koje je nemoguća u vreme petljanja međunarodnog faktora u srpsku sudbinu, koje je nemoguće u varijanti da isti oni iz Brisela koji su potpisali da su izbori regularni, odjednom shvataju da oni nisu regularni i prihvataju ljude koji odlaze tamo kao kod tetke u inostranstvo, da se žale svoje rođaci, da ona pomogne da se ovde slučajno ne priznaje ono što su ti isti iz Brisela priznali u onom trenutku kada je moglo da se reaguje, a to je trenutak onog dana kada su završeni izbori, kad su oni potpisivali da li je bilo ili nije bilo regularno na svim tim mestima. Znači, stvar je vrlo jednostavna. Demokratija tog novog tipa je puna tih udaraca ispod pojasa, trikova, taktike, strategije. Pa imamo one čuvene rečenice najznačajnijih evropskih političara sredine veka koji su rekli kada bi izbori zaista bili pošteni, oni ne bi bili ni organizovani, ne bi ni postojali. Mogu da te pitam nešto, pošto te izvinite, Peke, ali ajde. Jer ovo je Vučić što je sad predsednik. Da. Ima li on neke sličnosti sa Vučićem iz prošle godine? Iz marta mesta prošle godine. To možda isti čovek. Dobro. Pa kako je bilo okej da Đilas prošle godine, dan posle izbora, nisu bili prebrojani glasački materijal, nije bio prebrojan još. Da. RIK nije objavio konačne rezultate izbora. Kako je bilo normalno da ode u predsedništvo da razgovara sa njim? Jesam ja to napao? Da. Što neko treba da razgovarajte? Da, šta, problem je... Kako je to moglo tad da bude? A danas imamo konsultacije da oni neće. Pa to je kao Srbija protiv nasilja, u stvari je Srbija protiv poraza. Oni pokušavaju da se bore protiv sopstvenog poraza. Šta su se dogovorili na tom sastanku? Razgovarali su. Ja ne znam, pitaj njega. Pa svi znamo. Šta se dogovorili? Da vlast ne može da se formira na... Ko je to rekao? Da vlast nema legitimitet. Ko je to rekao? Kako nema legitimitet vlast? Kako vlast nema legitimitet? Da bi se... Pa čekaj, kako vlast nema legitimitet? Pa zato što su ukrali dva odbornika iz POKS-a i još iz Zavetnika i na osnovu toga formirali vlast. Da vladaju jednim gradom od 2 miliona stanovnika. To nije legitimno. A kakva je sudbina delovanja SPS-a i DSS-a u funkciji prelaska poslanika? Iz istorije naše politike, neposredne istorije, u 21. veku. Kakva je to varijanta? Na gradskim izborima? Kakva? Kako je moguće da je to legalno i legitimno i da to ne zaustavlja, makar one ljude koji su učestvovali u tim akcijama, Novi DSS i SPS, kako njih ne zaustavlja u tome da kažu... Ja samo komentarišem jedan sastanak i zaključke sa tog sastanka. Čiji je to zaključak? Pa to nam je prezentovano. Nije tačno. Otišao Vučić na Pink i rekao, verovato će, ako opozicija to žele, verovato će izbori biti u decembru. Dobro, šta, ja ti ne opravdavam Vučića, te pitam šta tu nije legitimno. Pa pitaj njih što su se dogovarali. Ja nemam šta njih da pitam, ja ti samo kažem nešto. Kako je bilo normalno da tada razgovaraju, a da danas ne mogu da razgovaraju? Ali tako su razgovarali da se izbori, da sam Vučić kaže, ova vlada će trajati, ne znam, godinu i po dana. Pa kako je Đilas postao gradonačelnik? To pričamo. Kako je postao gradonačelnik? Nelegalno i nelegitimno. Nelegalno i nelegitimno. Kako? Pa kako? Dogovorile se stranke koje su imale poslanike, šta će da rade? I koji se već dogovorile sa drugom stranom. Kako su napravili mi vlast 5. oktobra? Dogovorili se s SNP-om koji je bio 10 godina sa Milošićem u koaliciji. I napravili vlast. Pa to je politika. Da li je to meni simpatično? Mračna strana, to je realna politika. To onda ljudi kazne na izborima. Ili nagrade. Zavisi kako ko. Ali da sad ovako, pa što onda imamo izbore? Što imamo onda izbore? Pa valjda suština u tome da sedu partije, gotovi izbori, razgovaraju i kažu, znate šta, dajte se dogovorimo, ovaj grad mora funkcioniš. Ne, da bi se... Hoće biti posle narednih izbora bolje. Ma i priča o legitimitetu. Ne, nismo počeli politiku da se bavimo posto narednjama utakmicama. Kad se promeni izborni zakon. Kad se promeni izborni zakon. Kad se promeni izborni zakon. To je tako 20 godina, ne pričaš gluposti. Dosta je s Vučićem. Pa tačno, kakve veze ima to s Vučićem? Aleksandra, kad se promeni... To je u Pioniru bilo još ono, kad se igrao kup... Kup tamo 2006. ili 2007. godine. Kad se promeni izborni zakon i kada poslanici ne budu bili vlasnici svojih mandata, onda možemo da pričamo o legitimnosti, manjoj, većoj, potpunoj, nepotpunoj. To je stvar gde se apsolutno ne slažem sa Aleksandrom Vučićem. On govori o tome da izbori nisu dovoljno legitimni. Ja mislim da je on u krivu. Ja mislim da je to jedna vrsta romantizacije priče o izborima. Neka promene izborni zakon i neka poslaničke grupe budu vlasnice
tih glasova, poslaničkih mesta, pa onda neće biti tog prelaska. Prelasci su dozvoljeni. Imaš zakon. Zakon, kao što znaš da pravo nije uvek pravda. To znaš, slažeš se s tim. Znači, pravo nije uvek pravda. Tako isto i zakoni često ne poštuju tu vrstu idealnih očekivanja. Idealnih očekivanja. I u tom smislu je upravo Đinđić govorio o tome da kome je do morala, neka se ne bavi politikom, neka ide u crkvu, ne misleći da to nema smisla, ne misleći da ne treba ići u crkvu jer je sam pomagao obnovu hrama Svetog Save, nego je samo pokušao da kaže da u tim opcijama tog krvavog boja u gladijatorskoj areni, u MMA ringu koji se zove izbori, gde svi mogući sa strane, učesnici, špijuni, obaveštajci, učestvuju, plus mediji koji nisu konstruisani da informišu ljudi ni na jednoj ni na drugoj strani, i u toj krvavoj borbi reći o tome da li će preživjeti ili neće preživjeti neka država i njena politika. I u toj varijanti priča o legitimitetu je po meni, to je moj desničarski stav, desna noga, je suvišna. Suvišna. I to je igranje sa sobom. To je ono igranje kojim su izašli na septembarske izbore. Pa pazi, sad kad budu ponovili, ako budu ponovili izbore gradske, sigurno je da ta vrsta građanističke opozicije neće prihvatiti, neće priznati nijedan rezultat. Reći će, imaće primedbe na svakom izbornom mestu i koristit će sve moguće trikove, jer im je jasno da ne mogu da dobiju, ni u jednoj opciji, ne mogu da dobiju izbore. Bez obzira na trikove, to Srbija protiv nasilja, jer to politička grupa. Koja je to politička grupa? Aj, demokratska opozicija Srbije, to ima nekog smisla. Ali Srbija protiv nasilja, ja bih zabranio mogućnost korištenja tako nečega. To je bezočno. To je besmisleno. Hoćeš da mi kažeš da je nemoguće? Šta? Da sedmi razgovaraju oni koji su dojuče nešto radili zajedno. Zavisi. Od čega zavisi? Zavisi šta se umeđu vremenu desilo između njih. Šta se umeđu vremenu desilo Aleksiću? Lepo završio uspješno fakultet u Kosovskoj Mitrovici. Zipovano za godinu dana. A što vrtiš glavom? A čekajte, jesmo iscepali Sinišu Malog u Froncele zbog njegovog doktorata? Pa on je ministar financija. Pa čekaj, izvini, a ovo je nosilac liste. Pa šta opozicione, on ne odlučuje o moj... Ajde osudi ga, pa ne, ajde osudi ga, to je dosta dobar pristup. Ajde to moralno nešto, dobar pristup. Osudi ga, to je... Osuđujem, nema šta da osuđujem. Nije bio tada ministar financija. Smešno je. Nije bio ministar financija. Šta nije bio? Kad nije bio? Nije bio tada ministar financija. Tad je bio gradonačelnik. Još gore. Ne, izvini, da ti kažem nešto. Vodni prestonic. Jer sam ja podržao to što je Siniša Mali. Ja sam to osudio. Ali alternativa tome, to što sam ja drpio diplomu, nema veze, jer ja nisam gradonačelnik Beograda, pa mogu. Je li to to? Okej, Aleksandar. Okej, ako je to to, ja se tim ne slažem. Ako je to to. Ti nisi drpio diplomu. E, ja sam... Može neko da pomisli kad tako kažeš. Ja se sa tim ne slažem. A taj je mogao 4 godine da bude sa Vučićem u koaliciji, ja ga nisam nazvao izdajnikom kad je izglasao njegovu vladu 2012. godine u Skupštini, nego sam rekao Vučiću, pazi kako mi se obraćaš, jer je više mojih sa tobom nego sa mnom. Tamo je bio i Rasim Ljajić, tamo je bio i Dinkić, tamo je bio i Velja Ilić, tamo je bio i Vuk Drašković. Više... Sve legalisti i legitimisti. E, da. I to je bilo, ja nisam plakao kao Kalimero. Dobio sam 25 poslanika i borio se. Kada je popisao briselski sporazum, ja sam rekao, okej, hoćemo mi biti generacija. Hoćemo ti i ja biti generacija ili politički lideri. Generacije koja će konačno skinuti to breme sa generacije dece koja nas treba sutra da naslede. On je rekao, hoću. Tad ja politički manevrišem sa svim tim. Ne znam se s nekim stvarima, nešto kritikujem. Držim ga, ja hoću da on bude na ovoj obali na kojoj smo mi, na koju je prešao 2012. godine. A oni? Ne, oni neće. Oni bi se vratili u 90. Evo da vam kaže, podrška. Podrška je oblik kritike. Da li znaš da je podrška? A ni ljudi to neće. To znaš. Ni ljudi to neće. I onda, kad ja razgovaram, kad razgovaram s ljudima, ja sam Vladu Kostića predlagao za kandidata za predsednika Srbije 2017. godine. Ja sam Vladu Kostića tad predlagao da čelenđuje Vučića kao naš kandidat. Tu. Nisu hteli. Znaš zašto nisu hteli? Ne, slušaj. Što bi Vlada bio ozbiljen kandidat. Oni su hteli Sašu Jankovića, koji je posle kog je iskeširao Đilas i nestao 2018. godine iz politike. Dobio 600-700 hiljada glasova, nema veze.
Nikakve veze nema. Ponoš, kad je za predsjednika pre godinu dana, ne postoji u ovoj kampanji. Ne postoji u kampanji. Nema ga u spotu. Nema ga na bilbordu. Nema ga na mitingu u Zrenjaninu ovdje kod vas na trgu gdje su pravili uvijek ceo život mitinge. Nema ga u vašem domu kulture, da su uvijek okupili isto tako. Nema ga u Novog Sadu kod Miletića. Nema. Zašto? Ako hoćeš da dobiješ izbore. Pazi, neću dobijem izbore. Ja hoću da dobijem frekvenciju. Samo kratko, izvini. Ja i Čeda podržavamo Vučića iz različitih perspektiva. I mi se borimo za dušu srpske državne politike. Naša podrška na neki način i njega obavezuje. To obavezivanje njega, to je naš uticaj, to je naša kritika. Naša kritika je pokušaj da mu objasnimo da ono u šta mi verujemo, da je to bolje za Srbiju, onda on neka meša karte i neka koristi dva ili tri keca, njegova ili moja, i zavisno od toga će napredovati ili neće napredovati. Priča naša, mi njega podržavajući, u stvari mi ga na neki način pokušavamo da utičemo koliko možemo. Ubedljivost naše odbrane njemu donosi argumente za ili protiv geopolitičkog, ideološkog, društveno-kulturnog, političkog puta. To je, znači, mi ne moramo mi da se svađamo sa njim i međusobno... Ne, ja neću što da ti kažem što... Poboljšate. A Ante Starčević je rekao, diktatura se ne može poboljšati. A on je diktator. Ona se može samo srušiti. Jeli, jeli. A tamo gde je diktatura? Pa pazi, vidimo po tvom držanju, pazi, usuđuješ se da u vlasti diktatora kažeš jedan brzo. Ovo je hibridna diktatura. Pa ti ne bi sutra osvanuo. Ovo je hibridna. Znaš šta se meni sve desilo? Znaš šta se meni sve desilo učiti u Srbiji? Znaš šta se meni sve desilo? Znam, znam. Ali ja to ne mogu da ti kažem što. Ali ja, prvo, ja bi bio sebičan. Kada bi sad to Minsko polje kroz koje se ja prošao ili koje mi dan danas živim, kada bi sad fakturisao to njemu lično. Ja ti opet kažem, mene fizičko, ovako lice, Aleksandra Vučića, ne interesuje uopšte. Mogu privatno sa njim, znam ga 30 godina, ko reče se slaže da se ne slaže. Ja, zašto sam mu ja rekao... Dobro, smo na ti sa njim. Kad je krenuo izbore, pošto ako gledaš šta sam pričao, bilo je jasno da je... Ma ja nisam izveđen rezultatim izbora. To sam rekao na početku. Kad sam održao konferenciju za novinu u Medija centru, rekao sam da ovaj izborim da razgovaram sa ljudima, da mi je jasno šta mogu da očekujem u kampanju koju ulazim kroz prozor, sa 80 Mihajlovih drugara, bez stranke, bez odbora, ovde u Zrenjaninu sam imao stotine članova, koji su i dalje, ti ljudi tu žive neki svoj život, u većoj manjoj meri razumiju ili ne razumiju to što radim, to je sad druga priča. Ali tad sam rekao šta će biti sa izborima, kako će to završiti. Znaš šta sam rekao njemu? Rekao sam, imaćeš samo jedan problem. Da budeš ozbiljan posle izbora kad budeš slavio pobedu. Jer te ova kampanja biti kao onaj basket sa klincom kad mu lupi bananu. Znaš šta mislim? Ono, kad onaj mali krene da šute na koš, mali ima 5 godina, on mu zvekne bananu, on ima 2 metra. E, to su... Svi smo videli. E, to su izbori u Srbiji. I, ja ti kažem, imat ćeš problem da kažeš koga si pobedio. Da bi bila ozbiljna fudbal, moramo imati Zvezdu i Partizan. Da bi bio ozbiljna basket, moramo imati Zvezdu i Partizan. E, ali sad, druga, isto da kažem. Ali iz njegove perspektive, pa nije on valjda dužan. On misli da nije dužan da stvara opoziciju. Ja kažem, jesi, dužan da, ne da stvaraš, nego da vodiš računa o tome ko se bavi politikom u Srbiji. Zato je sad završio. Ima s jedne strane Đilasa koga baš briga za politiku. On bi frekvenciju, čovek. On bi frekvenciju. To ga interesuje. Kako lako skliznemo s Vučićeve odgovornosti na Đilasovu korištoljubivost. Ne, ali ja ti kažem kako brzo skrenemo. Znači, zato je završio. S jedne strane ima Đilasa koga baš briga za Srbiju. Baš ga briga. Dobro. Ja razumeš kad ti kažem, baš ga briga. A dobro, baš me briga za Đilasa. A sa druge strane ima 6 zmajeva. Znači, i za njih me baš briga. E, ali ne može, fali mu neko. A komu fali? Ne, fali mu normalna politika. A fali mu milion glasova koje kažu neću Vučića. Aleksandre, fali mu ono što je u Srbiji postojalo od uvek. Od uvek. E, ja sam otišao kod Milana Milutinovića na konsultacije kao šef poslaničke grupe koja je imala 176 poslanika. Izašao iz Skupštine i prešao u predsjedništvo, razgovarao sa njim pola sata i održao sa njim konferenciju za novinare. Gde sam rekao, predložio sam predsjedniku Milutinoviću da mandat za sastav vlade
da Zoranu Đinđiću, koga predlaže naša poslanička grupa, naša koalicija. To je samo forma. E, tak, nije samo forma. A forma, ne, nije, to je red, izvini, to je red. Samo je forma, skineš šešir glave i kažeš dobar dan, gospodine. Samo forma je da ustaneš i pustiš čoveka da sedi jer je stariji od tebe. Samo forma je da staneš, sačekaš crveno svetlo, pa onda nastaneš dalje. Ne, gospodine Jovanović, to je bila forma. Milan Martinović nije ni tada ni bio suštinski. O duhu pričam. O duhu, gospodine Jovanoviću. Milan Milutinović tada nije bio više predsednik Srbije, jer se volja naroda promenila. Ako Srbi neće Miloševića, ako neće Miloševića, sad će Milutinovića da cene kao predsednika. Ako neće potpiše zakon. Dobro, kažem, to je forma. Ne, nije dobro, ako neće potpiše zakon. Pa dobro, neće. I šta onda? Može da parališe. Kako? Pa tačno, pa mi hoćemo red u zemlji. Mi smo zato i seli sa svima njima napravili prelaznu vladu. Može da parališe i... Forma je jako važna. Jeste važna, ali nije suštinska. Razumeš, imaš ovdje što prišuno ovako cipele nogavice. Suština je važna. A imaš ovdje što lepo ima kod kuće četku pobrišu. Da li smatraš da je demokratska parola Srbije mora da stane? Ti šta misliš o toj paroli? Pa naravno. Jer to je parola iz koje je sve proizašlo. Ovi izbori, odnos vlasti prema opoziciji. Nije rečeno, Vučić treba da padne sa vlasti, nego rečeno Srbija mora da stane. Tako je. Jel misliš da ima u tome nečeg i nelegalnog, i nelegitimnog, neregularnog, i da se time stvara apsolutna podela, demonološka podela u društvu, tipa koga treba, veštica koju treba spaliti, a ne kako mi treba da živimo. Kako je tu poruka? Do lomače, kako je tu poruka? Od da stanemo i da razmislimo šta hoćemo do lomače. Kako dođemo do toga? Nije, da li se da izvinim. A šta znači Srbija mora da stane? Pa mora da stane jer klizimo u haos, klizimo u nefunkcionalnost. A šta znači Srbija? To ne znači SNS mora da stane. Ne, to znači da treba i vozovi, i škole. Svi, ma, pa si normalno. To je metafora. To je metafizički. Pa da, vrlo je zezno metafora, da. Ali ta metafora je stvorila. Vi ste kreirali moto pobednička koalicija. Vi ste kreirali moto Srbija ne sme da stane. Svojom kontramoto. Znači ono, udarite neko ispod pojasa. To smo imali 2000-te sličan moto. Da bi Srbija... Kako je bilo? Pa podsjeti se. Seti se. Koliko je bio ubedljiv moto? Ja znam, DOS pobeđuje, svi dobijaju. Ima i toga, ali da bi Srbija krenula... Da bi Srbija krenula, mora da stane. Ne, DOS pobeđuje, svi dobijaju. To je bio slogan. Odlično. To je bilo, ali opet, kontekst ima. Šta treba? Fizika, metafizika. Ne možemo da premestamo ko se... Ali ja ti kažem, okej, ali Srbija ne da stoji. Srbija propada. A ukopavamo se. Ali znaš zašto? Ne čitaju knjige. Ne čitaju knjige. Ne spremaju se za rasprave. Ne rade. Izborni štab LDP-a za izbor 2012. godine napravljen 2010. 70 ljudi je radilo 2 godine. Prešao sam u ovoj kampanji 40.000 kilometara sa Điđijem. U svakom mestu bio. Dođem u Tutin, jesu bili, nisu. Sjenice su bili, nisu. Novi Pazar su bili, nisu. Nova Varoš su bili, nisu. A što te interesuje? Raška su bili, nisu. Znaš zašto mi interesuje? Zato što mi zajedno onda stvaramo jednu atmosferu. Ako ih nema nigde, ako dođem ja sam, a sa druge strane dođe Vučić. Sa 200 autobusa. Onda ovi ljudi kažu, u ovoj zemlji niko ne postoji osim njega. Dobro. O tome se radi. Pauza. Pauza, završni deo reklama, onda završni deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Finale emisije Bez cenzure na KTV televiziji. Sudar dve Srbije, očigledno. Sportski rečnik, kao finale, poslednja četvrtina. Da, očigledno su dve Srbije na različitim stranima studija, a ne na različitim stolicama. Vi ste u istoj stranci, sad imate dva odnosa prema... Samo bio na višu funkciju. Nisi postao pitanje, da ti kažeš da si ti ovde postao pitanje. Da. Da li Srbije treba da prizna kosku nezavisnost ili ne, ti bi imao jedan njegov stav koji je apsolutno protiv toga. To je ispričana priča. Ne, nemoj, izvini, nije ispričana priča. Ne, ispričana... Ljudi već znaju vaše odgovore. Ne, imao bi moj drugi stav. Ma ne, imao bi... Ali ti sad od mene očekuješ. Da ja, zato što on govori, da se ja odreknem onog što mislim da je istina i da je činjenica, da slučajno ne bi rekao isto što govori on. Ne, ovako. On Vučića vidi kao čoveka koji usporava proces i nezavisnosti Kosova, usporava proces kao što se povlačio Aleksandar I, kao što se koristi vreme da Srbija ispliva u nekoj formi da se spase.
ti posmatraš Vučića kao instrument da reši probleme ja, koji... Ja mislim da, vreme, da je vreme resurs. Na primjer, da je vreme resurs, da smo izgubili previše vremena. Misliš da Vučić ima potencijal i da je Vučić instrument da reši akutne probleme. E, a još jednu stvar ti kažem. Ja mislim da je... To je vaša razlika. I još jednu stvar koja je ključna, u politici. Pa da ne, moraju ljudi da zato što se malo priča... Znači, ključna u politici... Vučića u velikoj meri podržavaju ljudi koji vrlo često ne razumeju šta on to radi. Zato on tako sa svim žonglira. Ima jedinu... Tebi uhvati u Ringišpil 2014. sa Giulianijem, njega hvata u Ringišpil sa ovim filmovima i tako dalje, i on vrti. Sljedeći će bude Đilas u Ringišpilu, pa će da bude ne znam ko. Pusti, kakve Giulianije, govoriti o tome. Vučiću da bi uspeo da uradi ono što je njegova obaveza, da bi uspio da reši taj problem na Kosovu. Da. Njemu je potrebno ovaj deo Srbije iz koga ja dolazim, koji ne želi ništa sa njim da radi. Znaš šta ja Vučiću, šta mu zameram? Što tu negativnu energiju koja je prepuna naš javni život. U velikoj meri on je gromobran za to. Njem bebe majku ko stigne. Jel' tako? Pa na ovoj televiziji može da se psuje, bipovaćemo, na YouTube-u nećemo. Da ti kažem, i na BBC-u ćeš to čuti. Imaš odbor za standardizaciju jezika i oni su rekli da psovka više nije u programu zabranjena jer ona ima neki kontekst. Nisam mislio na vođenje ljubavi. Nego sam mislio nešto što se nikad u našoj policiji nije radilo. Kada kačeš po Instagramu ili na televiziji, misliš da si duhovit kada mu vređaš oca. A to je idiotizam. Pa čekaj, tačno, jesmo nekad mi to radili? Pa nikad. To je znak slabosti. Pa naravno, nešto drugo da ti kažem. Znači, Vučiću je preko potrebna podrška ove Srbije koja na njega ne pristaje. Koja želi da ga sruši. I to je naša tragedija. To je naša tragedija. A ja pokušam da spojim jedno i drugo. Moguće je bilo pružiti ruku Miloševiću 93. koji je Đinđić hteo da mu pruži, kada se ovaj okrenuo i video da mir jedina alternativa. Moguće je bilo Vučiću pružiti ruku tamo 2014. 15. ali on je kasnije sekao sve ruke koje su išle prema njemu. Opet nije tačno. Opet ti govoriš o tome. Toga u politici nema. Mi smo Miloševića podržali 99. u junu kad je na stolu bio Ahtisarijev plan, Ahtisarij Črnomidin. A pobogu. Pa ne pobogu, mi smo to podržali. A niste podržali Miloševića, podržali ste mir. Ne, podržali smo njegov dogovor. A dobro, podržali ste mir. Pa Šešelj nije podržao. Pa nije. E, pa tako ćemo, podrži sada. Ni Vučić nije podržao. Pa ne, izvini, podrži sada jednu jedinu šansu koja nam prolazi kroz prste. Jer je sve to među ovo krenuo na glavu. Da rešimo jedan veliki istorijski problem. Da konačno možemo, kažemo, se napravili od Srbije državu, a ne jedan zbeg. I to je naša Srbija. Koji je imala jednog predsjednika, imaće drugog, trećeg, petog, ej. I to je ranije bilo moguće. Sada, pošto nemam stomak, gdje se prelazi da kažem šta mislim. I da kažem da te vodim. Jer sam nesposoban. Onda ću da bacam benzin u vatru. I da poentiram na onome što je loše, i da stalo to potenciram, i da tako sužavam prostor. Za nešto što nam je neophodno i što je svaki ozbiljan narod uvek poštovao. 11. septembra, u onoj strašnoj tragediji u Americi, dok se pušio Pentagon, demokrate i republikanci su zajedno izašli na stepenice kongresa i pevali američku himnu. Dobro, Bush je otišao u džamiju. Zajedno su otišao, vidi sad njega, pusti, išao je posto gde hoćeš, ne govorite o tome. Znači, govorite šta, kako su reagovali. To je država. Kad se desio Hamas u Izraelu, stranke koje... 3 godine nisu mogli, nijeko čega se da govore. 5 puta su izlazili na izbore. Su stali i napravili jednu vladu. Znači, je lud svet. Jer bio problem da se kaže Vučiću, daj da ne čekamo proleće, idemo sad na izbore. Naš cilj je da se napravi stabilna većina u Skupštini i ozbiljna vlada koja će pomiriti ove naše krajnosti, ove naše nepotrebne podele. U Srbiji delit ćemo Srbiju na onu koja radi, koja ne radi, koja laže, koja govori istinu, na poštenu, nepoštenu, ali daj više da zakopamo ove podele koje nas pojedoše, bar dok ne prođe ovo ludo vreme.
Daj da zajedno sednemo da vidimo kako ćemo to Kosovo da zatvorimo, da nam ne ostaje, da nam ne ostaje rupa u stomaku, ne znamo šta će sutra biti sa svetom. Daj da smirimo tu Bosnu, jer nam ona ključa. Evo, pitanje za tu vladu. I narode, pitanje i narode, za tu vašu vladu. I narode, čekajte. Idemo na izbore i kažemo, polako, glasite polako za mene, ako budemo imali glas više, ja ću biti premijer. Ako oni, imali, ako oni budu imali glas više, pitajte Vučića ko će biti premijer, to ali ćemo zajedno napraviti vladu. To je onda socijalistički savez iz 80. godina. No, tako? Pa da. E, baš ti hvala. Pa jeste. Jeste. Jel u Nemačku socijalistički savez? Te nema politike. Jel Nemačka socijalistički savez? Ajmo ovako. Jel ta vlada treba da uvede sankcije Rusiji? Koja? Ta neka buduća zajednička. Sada? Pa sada, sada je formiramo. Setio se pitanje, da ti kažem, vidi ovako, da ti kažem, što valjati, ja sam lični stav u Rusiji. Ne, ja govorim o toj vladi. Ne. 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 Jel ta vlada treba da primeni... Oči, da mogu da objasnim zašto? Polako sam, Bokan mora da odgovori. A čekaj, ti objasnim zašto? Dobro, ali ukratko. Ukratko, najkraće. Najkraće. Najkraće, pa ne možemo pucamo sami sebi u glavu. Dobro. Čekaj, nije dobro, šta ćemo sa gasom? Dobro, pa shvatam tu priču, shvatam odgovor. Jel treba da primenimo francusko-nemački plan? Ja sam protiv tog plana, ali ja sam za mnogo više, taj plan mi je malo. U redu, ne pitam. Ja mislim da naša skupština treba da ustavi potpuno drugi plan. Ne pitamo se mi, ne pitamo se skupština. Ne, mi se pitamo. Odbijamo ga. Misliš da i Macron ima nešto protiv? Odbijamo ga ili ga primjenjujemo. Ko ti rekao se mi ne pitamo? Ko ti rekao se mi ne pitamo? Ne, ne pitamo se da li mi se sviđa u principu, e, da li mi se... Šta misli i onda pitaj mene posle. Dobro, da ne, pitam ta vlada. Da. Jel ja treba... mislim da mi treba da izađemo sa jasnim planom i da od Kosova napravimo državu Srba i Albanaca, a ko hoće albansku državu nek ide u Tiranu, ko hoće čisto Srbiju nek dođe u Srbiju, da napravimo od Kosova državu, jer Kosovo ne može da bude ovo što je sada, a ta država bi bila mnogo bolja od onog što će postati kada na silu izlome kičmu i pristane na francusko-nemački plan. Znači, Scholz-Macronov plan... Ne, a ako me pitaš za taj plan, da? Za taj plan, da li je bolje taj plan ili ništa, bolje taj plan, jer će sledeći biti još gori. Ali da ne bi birali manje zlo, ja sam za to da lepo stanemo na noge, kao normalni ljudi, teško je da ponesemo svoj teret, da sedemo s Albancima i sami uredimo svoje odnose. Ima li presjeka znači, vaša Srbija sa ovom Srbijom? Pa ne, polako. Znači, prvo, ja sam protiv uvođenja sankcije Rusiji iz raznih razloga. S tim što akcenat u mom razmišljanju nije materijalni, o kome govorio Čeda, već je geopolitički, već je strateški, već je vezan za kontakte sa onim zemljama od kojih je jedna vrlo blizu nama, to je Mađarska, koja već osjeća na sličan način to odbijanje tog dobrovoljnog uvođenja sankcija Rusiji u nenormalnim količinama, u hiljadama sankcija, već pokušava da ukoči priču. Kočenja priča o sankcijama je proces u kome se koristi vreme, ono čemu ja govorim. On govori o ubrzanju vremena, da ne bi izgubili dragocene dane. Ja smatram da je vrlo važno to zamrzavanje vremena, zato što je to čekanje bolje prilike, da prevedem. Mm-hmm. Jer zamrzavanje zvuči uvek negativno, a čekanje bolje prilike, svi mi u životu smo čekali bolje Čeda prilike. Kaže da će... Nema bolje nego loše. Vi mislite da će biti bolje. Ne, ali to je, ali cela ideja jeste o tome da u Srbiji žive ljudi koji vole Srbiju i koji poštuju to što radi Vučić, a istovremeno misle različito. Evo, daću ti još bolji primer povodom pitanja o francusko-nemačkom planu. On treba da glumi kao da polupristaje, kao, a da u suštini ne, da mu ne pada na pamet da pristane na to. I u tom smislu, de jure ima sličnost između njegovog stava i mog stava. U oba slučaja on ne treba da kaže, ma beži bre, kakav razgovor, nema šta pričamo o tome. Ne, nego treba da kaže, moramo da razgovaramo, to je nacrt, nije potpisan ugovor i samo u njegovom smislu razumevanja te priče i onome u šta on veruje i šta on navija i posvetio tome ceo svoj život, to je varijanta u kome se vreme ubrzava i mi treba da rešimo što pre te stvari, a u mojoj opciji, ne samo mojoj, nego ogromnog broja ljudi, samo što ja verujem da to radi i to vešto Vučić, a mnogi ne veruju. I to je razlika među nacionalista koji mrze Vučića i nacionalista koji kao ja poštuju Vučića, upravo zbog te veštine. Evo sad skoro, baš danas, je dala izjavu Zaharova, koja sigurno nije poznata po pozitivnim izjavama Vučiću, da je hvalila srpsku politiku državnu u tome, i to je nabrojala iz prvi, drugi, treći, četvrti razlog, zašto oni poštuju naš stav. Ta slobodoljubiva priča,
insistiranje na svom stavu, insistiranje na bratskom savezu, politika nije uvek funkcionalna i nije uvek tehnička i nije uvek pragmatična. Ona uvek mora da bude delom pragmatična, delom funkcionalna, ali normalno da može da nosi sobom ideale. One ideale koji su sprečile da Francuzi poslušaju Petena, nego su poslušali De Gaulle, iako je to bilo sigurno nošeno. Bokane, ceo svet razume. Pa Zelenski bio je sastanak u Atini u avgustu mesecu. Bili su lideri iz regiona, plus Evropska unija, Charles Michel i Ursula von der Leyen, i bio je Zelenski. Tako je. I završen je summit. I onda je odavde krenuo napad, što mi nismo na tom summitu rekli ćemo uvesti sankcije Rusiji. Pa je čak rečeno da je Zelenski prećutao to zato što su mi njemu obećali oružje. I na kraju je morao njegov portal kaže, aman, nije ovo što je bilo to tema, mi razumemo razloge Srbije. Čak i Zelenski razume ono što mnogi ovde ne razume. Evo ti jedan životni, primjer, današnji. Znači, Hellenic Petrol je rafineriju poslao u remont. Nisova rafinerija u Pančevu ide u remont. Odjednom se pojavljaju sada deficit za derivate nafte. Znači, juri se dizel, juri se super, sve se sada traži ovde, fali Hellenicu, fali Nisu. OMV iz Ploješte ne može sve da dobaci, mi nemamo pravo na rusku naftu, ne samo, je li tako? Amerikanci imaju. Naravno. Oni imaju i na naftu i na gaz. Mi to pravo nemamo. Šta se dešava danas u tom trenutku? Imaš Mediteran plac i imaš Rotterdam. To su mesta gde se utvrđuju cene sirove nafte i naftnih derivata. Pojavljaju se u Rotterdamu. Nafta po ceni od 590 dolara na spotu, a današnja cena na berzi je 850. Fantastična prilika. Počinje da se, vrte se telefoni, naftu nudi australijska kompanija. Sve super, papiri na kraju, to je, papiri su fake, falsifikat, nafta je ruska. NIS to ne može da uzme, jer bi kršili sankcije koje nas obavezuju. Znaš gde je završila? A verovatno na zapadu, ne? Ne, u Grčkoj. Pa to je politički zapad. E sad reci ovim paorima, o kojima ja isto tako mislim. Reci njima, znate šta, mi smo uveli sankcije Rusiji, pa vi terajte taj vaš traktor na jedra. Jer pare da platite taj dizel koji će koštati ko zna koliko više posle tih sankcija, mi da vam damo nemamo. I reci našoj industriji, posle uveli sankcije nema gasa, pa na jedra pokrenite svoje. Ok, samo Bokanu da vratim reč. E, o tome se radi. Moramo da budemo pametni. A politički, apsolutno da otvorimo vrata izbjeglicama, Ukrajincima, ono što sam, da im pomognemo sve. Ono što sam ja na početku rekao, kada ste govorili da vam je Milošević radio o glavi, a mogu i Čedu u taj to, ja kontekst... Ja samo posepom i biografiju, okay, praktično. Mogu i Čedu u taj kontekst da svrstam. A veća količina mržnje ide prema vama iz nacionalističkog bloka, dobro, kao što prema Čedi... veća količina antagonizma, pa čak i mržnje, ide iz ovog građanističkog bloka. Svako se češe tamo da ga smete. Kako vi to objašnjavate? Vi ste ih nazvali šestom kolonom, vi ste ih nazvali onima koji su, na primjer, Jugoslaviju gurali u rat 27. marta, nisu razumeli geopolitičke pozicije. Da ne citira vas, evo, objasnite vi. Pa ne, ali samo pazite, 27. marta je vrlo složen fenomen. Ok, da se ne vratimo, nego samo... 27. marta ja mislim da je počinjeno nešto što je kasnije dovelo do katastrofalnih posledica. Ali, kada se već desilo, mi sad treba da iskoristimo argumente 27. marta pred celim svetom u odnosu na naše regionalne komšije koje su u to isto vreme sklapale ne saveze, nego ljubavne odnose sa Nemačkom i Italijom. A mi imamo to i to je naš argument, bez obzira na to koliko nas koštao taj argument. Tako da je to, pa da, ali kažem, tako da je s te strane... Ajmo da se vratimo u sadašnjost, napadi, u stvari... Nacionalista. Pa nacionalista, ajmo, možemo ih tako nazvati. Pazi, pitanje... Bilo desničara, rusofila, tradicionalista, konzervativaca, nacionalista, znamo o kojoj grupi je reč. Ne, pazi, pitanje države je nešto na što smo se mi često puta saplitali. To nije prvi put, sada. Ali sada ima najgore posledice, jer se dešava posle svega.
Posle 868. 903. 919. 929. 941. 44. 43. 44. 5. 74. I sad sve redom 99. Znači, posle svega toga, mi ne možemo da budemo onako opušteni po pitanju države kao što smo bili nekada. Ja moram priznati, kad sam bio u ovoj regularnoj vojsci, u Jugoslavenskoj narodnoj armiji, meni je strašno smetala ona petokraka na šlemu. Ali sam znao da ako neko napadne Srbiju u to vreme, ja sam bio spreman da je branim. Bez obzira što ta Srbija bila utopljena u SFRJ, bez obzira što je na čelu bio Tito, kao što 1991. godine na čelu bio Milošević. Isto smo imali tu petokraku na šlemu, a ja sam bio spreman ne samo da je branim, nego da moj život prekinem, ne samo u Americi, nego i u Srbiji kao reditelj, da je prekinem i verovatno on nikad neće u životu se baviti ozbiljnije filmom kao ni ja. To je isto neka žrtva. Nešto smo žrtvovali, nešto što volimo, što smo prirodno izabrali. Bez obzira na taj znak na čelu, bez obzira na šefa države koji je bio kreni napred, jedan korak napred, dva koraka nazad, ali jedini način da branimo nešto bilo je da branimo državu kroz jedinu uniformu i jedini način da dođemo do onih Srba koji su bili tada ugroženi. Sada je ista priča. Ja moram da pitam bilo kog srpskog nacionalistu koji prezire državu, koji ismeva Vučića, koji pravi cirkus, laže o NATO generalima, ne prihvata svetosavske generale poput generala Simovića ili generala Talijana, koji su generali kao iz 912. godine. Znači, moram da ih pitam, koju državu vi to branite? Ako ne braniš Srbiju aktuelnu, koju braniš? Ne možeš da braniš Srbiju Kneza Mihajla. Ne možeš da braniš Srbiju o kojoj priča DSS novi. Imamo sada državu, ko će da je brani? Ajmo da se razvrstamo. On hoće da je brani, ja hoću da je branim. Odlično, to nas spaja. Iz različitih razloga, sa puno različitih kritika te države, simbola, vođa, ali bi je branili. Država je nešto bez čega ne može se funkcioniše, ni u fizičkom smislu, što on naglašava, ni u metafizičkom smislu, što bih možda ja naglasio. Ne može bez države. Oni misle da može bez države. Tako su isto i Putina kasapili. Ruski nacionalisti, posebno 2014. 15. 16. kad je krenuo sukob u Donjecku i kad je krenuo haos, tad su ga zvali izdajnikom. Isto kao što zovu sada i Vučića naši nacionalisti, taj tip nacionalista. I oni su tamo nazvani šestom kolonom, ja sam prenao to ovde, ovde sam ih isto nazvao šestom kolonom, zašto šesta kolona? Izraz peta kolona nastaje u Španskom građanskom ratu. To su ljudi koji rade protiv tebe, a nalaze se na tvojoj teritoriji. Isto je to samo sa šestom kolonom, šesta kolona peva kosovske pesme, nosi gusle i plače na priču o našem stradanju, a želeli bi da unište Srbiju i da ponude trojanskog konja bilo kom protivniku i neprijatelju da uđe unutra i da uništi našu otadžbinsku tvrđavicu, kako bi to nazvao Đorđe Balašević u jednoj svojoj ljubavnoj pesmi. Ja samo prebacujem ljubavnu pesmu u patriotsku pesmu. Otadžbinska tvrđavica mora da se sačuva i to tako. Može neko da se smeje, da nazove Boro i Ramiz ili šta god da radi, ali suština je u tome. Neki put moramo da idemo ruku pod ruku, krilo uz krilo, da bi funkcionisali. Jer nemamo rezervnu državu. Nemamo. Samim tim nemamo ni rezervnu otadžbinu. Kako mi da... Pa evo, pitanje, evo, Dodika. Ti isti ljudi ne kritikuju Dodik. Ti isti ljudi hvale Dodik. A Dodik podržava Vučića. E sad, Dodik... No, Dodik je podržao svaku vlast pa u Beogradu. Pa ne znam, ali u ovom trenutku... Osim Milošević. Pa okej, okay, u ovom trenutku on podržava Vučića. To je tehnička činjenica. Dobro. Njima ne smeta to što on podržava Vučića. On im ne smeta zbog to... Ja im smetam što podržava Vučića, mojim malim, minimalnim snagom moje reči. A ne smetam što Dodik svojim jakim argumentima i ličnim prisustvom uz njega na svim važnim događajima ga podržava. Zašto? Zato što oni ne vide ta vrsta slepila. To je ono što je problem sa mržnjom. Mržnja prema Vučiću nije kritika Vučića. Mržnja prema Vučiću nije pokušaj da on nađe u sebi snagu pa da bude veći patriota nego što je sada ili nego što oni misle da treba da bude. To je varijanta. Ne interesuje nas kim. Neprijatelj našeg neprijatelja je naš prijatelj. I oni su spremni da budu sa protivnicima. Znači, kada novi DSS kreće u ovoj čudnoj koaliciji Srbija protiv nasilja, uz Aleksića, uz Mariniku Tepić i uz tu ekipu. Oni to ne rade sa svešću o tome da oni su protiv svega onoga što oni zameraju Vučiću još mnogo brže i jače i deklarativnije nego Vučić. Ma ne, nema veze. Mržnja ne poznaje razum.
Mržnja ne poznaje trezvenost. Mržnja ne poznaje logiku. Mržnja deluje kao plamen koji se širi, možda ga ugasiš ili da ga pustiš da se rasplamsa. Ako pustimo da se rasplamsa, šovinistički plamen koji ruši naše argumente, koji ruši taj dvosed na kome mi sedimo, koji ruši našu poziciju Švajcarske, koja je 100 puta bolja nego pozicija spržene zemlje, jer se stavljamo neku stranu, a toj zemlji ne možemo da pomognemo, a sebe možemo da sahranimo, a da se raduje neki novi Churchill ili neki novi Hitler ili neki novi Stalin, da se raduju. Ne, mi moramo da se borimo, a to je uspeo Vučić, ja ne znam stvarno kojom veštinom, meni to nije jasno. Kojom veštinom je on uspeo da smiri strasti i da uspe da levoj strani pruža ruku sa osmehom, desnoj strani pruža ruku sa osmehom, a ide svojim korakom i gazi protivnike i u domaćoj politici i u međunarodnoj i posebno u regionalnoj politici. On uspeva sve da održava, kao oni što drža one tanjire. Pa sad svaki tanjir hoće da padne, i to će se videti za 2, 5, 10 godina. Primeri su i Marija Zaharova i svoje pozicije koja je doskoro bila na strani nekakvih rusofila, a protiv Vučića, ali i Orban, koji je na strani NATO-a, koji je na strani Europske unije. Ali on razume... Stanje Srba na Kosovu, dinar na Kosovu, tablica na Kosovu, itd. Pa nije on kriv za to. Da nije on kriv za to. Pa nije kriv. Taj tanjer mu izgleda... Nije kriv bilo ko 42. u Srbiji za to što su klani Srbi u nezavisnoj državi Hrvatske. Stari, izvini. Šta je problem sa tablicama? Šta? Šta on može da... Šta je problem sa tablicama? Problem je sa Vučićem. Ne, šta je problem sa tablicama? Ne, što se mene tiče nikakav. A što onda to pominješ isto? Zato što on kaže da sve tanjire drži u vazduhu. A drži. A on je bacio taj tanjer u vazduh. Govoreći, ne dam gazivode, pa da, gazivode, ne dam tablice. Pa to su rečenice, pa to su rečenice. Pa ja... A suština je u tome da se vrti tanjer. E, pa to, vrti se tanjer. A on se ne vrti pričom, on se vrti veštinom. Izjava. Pa ne, ja ne znam šta je politika, šta su nam crvene linije. Nekada je govorio da je gazivode crvene linije. Što se tiče Kosova... Pa su tablice crvene linije. Što se tiče Kosova... Sad su Ujedinjene nacije crvene linije. Što se tiče Kosova... Vratili smo se Ujedinjene. Jesmo i izašli. Tu je Srbija, to je Srbija jako strašno posrnula. Srbija se opredelila za fikciju, za mit, za laž. A to što on danas radi, to što on danas radi, to je onako pokušaj da u jednom ekstremnom vremenu, pod užasnim pritiscima, onako ja ne znam, on se nada da će se pojaviti neka sila iz nijotkuda i rešiti nama pomoći da mi neke stvari reši. Pa zna se otkuda. Otkuda? Pa verovatno se moli istoku, ne moli se zapadu. On? Da. Odakle ta ideja? Pa odakle možda dođe? Pa da, ja ti kažem figurativno. On se nada Rusima. Ne, da li će to biti Kinezi, da li će to biti BRICS, Rusija. Zar ne vidiš da su posle protesta u Beogradu, da je Beograd jedino mesto... Evo pitamo Bokana, se tome nada? Ne. Pusti ga da završi, pa ću ja reći. Zar ne vidiš da su posle protesta u Beogradu, da je Beograd jedino mesto na planeti gde su ruski i američki ambasador imali isti politički stav? Kad su osudili one događaje, nasilje, zašto se tamo dešavalo. Sve će toga. Pa naravno. Čim je ovaj pristup na tablice, naravno će Hilda da to pohvali. Ružno je, ja to ne radim. Nemoj nikome da uvaljuješ Kosovo kao kukoviće jaje. Nikome. Ne uvaljuješ. To što ja hoću da uradim sa Kosovo, uvaljuješ. To što ja hoću da uvalim, to što ja hoću da uradim sa Kosovo. Ja želim... To valjda neko treba da podrži. Ja želim da vidim Tadića i Nikolića iz 2006. 2007. kako razgovaraju o tom Kosovu, sada želim da vidim... Šta ti daš tim razgovorima? Ne znam ništa, slika je bila lepa. Da, okej, ja sam učestvovao u tim razgovorima. Aj se sada, neka se slikaju, barem sada. Neće da razgovaraju. Ne, izvini, neće da razgovaraju. Moja obaveza je da ukažem da je to loše. Koji se to krije? Ne znam. Ne znaš? Ja mislim da je uvek kriva vlast. Stvarno? Da. Ja ću reći da nije. Pazi, ako vlast ne mrzi... E, sad ću reći zašto. Što nisu ostali u skupštini kad se raspravljava o Kosovu? Ja sam bio poslanik, ja sam ostao. Kada? Sve vreme. Bilo je pravilo, nemoj da mi okrećeš glavu. Da. Pa nemoj da me zoveš u studio. Ja nisam... Ja nisam... Govoriš o 2019. Ja govorim 2020. i pre i posle toga. Dobro, pa tad se bojkotovala se skučka. Od 2012. godine. Da? Od 2012. godine. Od trenutka kad su oni postali opozicija, napuštena je ta politika u kojoj ja nisam učestvovao.
ali ona je bila izražena i dominantna. A to je nekog dogovora oko poteza koje povlačimo u kosovskoj krizi. Svaka rezolucija usvojena ubedljivom većinom u Skupštini nakon dogovora DSS-a, DS-a i radikala i socijalista. Svaka. 2013. godine dolazi Briselski sporazum i... Demokratska stranka ga podržava. Kako ga podržava? Nemoj pičeš gluposti. Kako? Pa nemoj pičeš gluposti. Pisali amandmane da s obzirom da prihvatimo Briselski sporazum treba da prihvatimo kosovsku nezavisnost. Tek kad su ih priveli u ambasadu... Šta se desilo? Šta se desilo? Onda su pristali. Pa, znači, pristali su. Kad je Putin dolazio... Čekaj da ti kažem nešto. Kad je Putin dolazio da obiđe hram, kad je Vučić pravio onaj miting, šta je radila opozicija? Okupila se kod platoa i krenula da nosi Putinu pismo u kome Putina upozorava i obaveštava da će Vučić izdati Kosovo i da će predati Kosovo Albancima i od njega traži podršku da se Kosovo odbrani. I to Putin nije prihvatio. I čuveni onaj general penzionisani iz DS-a drži govor u kome sve nas koji želimo dovoljno s Kosovo Albancima naziva janjičarima. I tako do danas. I gde je kosovska politika? Ja imam u kampanji. Sad mi kažeš, mene kako mene neko, ne znamo da, kako, građanisti. Koji građanisti? Mene cepa istovremeno i Crna ruka i Beli listić. Koji građanisti? Sam ja nazvao Vučića De Golom. Dačića, Čerčilom ili obrnuto. Koji? Jesam ja bio u koaliciji sa Vučićem? Ikada. Ja nosim određenu politiku. I tu politiku želim da ostvarim. I ako vidim da postoji promil šanse da se Srbije pomere na tu stranu, ja sam dužan to da prihvatim i da podržim. Ne da ja teram Vučića nazad na Romaniju, da bude četnik. Ne da kažem dobrodošao na ovu stranu. I da ga čuvam na toj strani. Na Romaniji mu sada idu drugi. Koji? U njegovo ime. Ma nemoj da im pričaš, bre. Pusti te pričam, to nije tačno. Pa kako nije tačno? A nemoj da im pričaš. Pa podgrevaju tu vatru i Vulin. Pa nemoj da koju vatru podgrevaju? Naprimer Vulin. Koji Vulin? Eno ga, od Pankera. A šta Vulin? Daj, nemoj karikaturu. Od Pankera i od Alena Forda. Pa ta karikatura, pa nisam ga ja postavio na Čelubije. Nisam ga ja postavio da vodi vojsku i policiju. Čekaj, da pitam nešto. Ko je vodio policiju? Znaš što je Vulin postavio na Čelubije? Zašto? Znaš zašto? Zato što su oni stavili Radu Trajković i onog drugog u svoju vladu. Zato. Eto, iz inata je postavljen. Pošto vi meni trajite, sad ću ja vama da postavljam. Znači, država se vodi iz inata. Pa eto tako. Ja to ne odobravam. Ali nemoj da mi navodiš Vulina kao neku političku činjenicu i faktoru u političkom životu Srbije. Vučić ga je time napravio. Pa nije ga napravio. Ne piče gluposti. Bio je marginalac. Znaš koliki je faktor? Nije, ne pusti. Znači, nije marginalac. Tvoja policija ga je hapsila. Nije marginalac. Dok se tuko sa žandarmerijom. Ali dobio je pohvalu Zaharove i pohvalu vlasti i orden, Moskve, između ostalog, i zbog toga toliko što je... Saj, nemoj, pa i to je neki priča, razlog. Znači, on gradi toliko, priču. Toliko ne možeš da gradiš dvosed, a da samo jedan deo tog dvoseda funkcioniš. Ovo drugo mi interesuje. Kako misliš da se bilo šta pozitivno u ovoj zemlji desi? Ako je jedini smisao te politike to, taj Vučić. Kod mene to nije tako. Ne. Pa što pričaš o njemu onda stalno? Zato što želim promenu vlasti u Srbiji, da se stalno menja i odgovornost vlasti. Čekaj, ti želiš promenu, čekaj, šta znači promena vlasti? Znači promena vlasti na izborima, danas Vučić je mlad. Želiš promenu politike možda? Tako je, sa promenom politike, nešto može da se menja. E, ajde pričamo o politici. Nešto može da se menja, nešto ne može da se menja. E, ajde pričamo o politici onda. Pa da ćete se više složiti. Da vidimo, ajde da pričamo o politici pa da vidimo. Da li bi nam bilo bolje sa Vučićem ili sa nekim drugim? Na primjer, ja mislim da bi nam bilo bolje sa mnom. Ali mi se čini da to nije realno, je li tako? Nije. Da bi pred za mene glasao, da bi... A sa Srbijom protiv nasilja, ili bi im bilo bolje? Ne. Ne. Bolje je Vučić. Šta? Bolje je Vučić. Ali tu kažemo ne bez osmeha. Ako? Ovde kažemo ne sa osmehom, a tu kažemo ne bez osmeha. Čekaj, stani. Jel se šališ ti sa mnom? Ne, ozbiljno pitam. Čekaj, ti moram pitati. Šta, kako pitaš ozbiljno? Ozbiljno pitam. Slušaj, mogu ti kažem nešto? Jel ti misliš da će igrati tenis u Srbiji posle Đokovića? Naravno. Da, igraće se rekreativno, onako iza ćoška, kao što igramo. A to ne... Da će biti pune tribine, da će se igrati turnir ATP u Beogradu. Pa nemoj da ti kažem nešto. Ja kad nečemu razgovore, nečemu razmišljam. Nekad je ova zemlja pravila televizore, avione, lokomotive, imala je farmaceutsku industriju. Goli otok. Imala je Servo Mihalj koji je proizvodio hranu za četvrtinu zemlje. Amerikanci su imali ovde filmske reportaže. Dolazili su da uče kako je organizovana kompanija, kao i PKB u Beogradu. Kako je organizovana kompanija u kojoj imaš sve. Od obdaništa i jaslica do groblja za zaposlene. Znači, dolazi da gledaju nešto. Je li imamo danas to? Nemamo.
To je sada, to je sada arheološko nalazište. I nemoj da te, kao i proletari Zrenja koji nekad igra u Evropu, na primjer. Gde je danas? Pa imate i vaterpolo, sad će se i vaterpolo kluba koji je nekad bio ovde. Gde je danas? Rukometni klub koji je bio ovde. E, sad da pitam. Uvedemo orden, sve mi nikad da mu dam orden. A što misliš da, što misliš da nemoj da se desi sa politikom? A šta, Vučić je Đoković pa i kad on ode... Ne, Vučić Đoković, nego da izgubimo pravo, da izgubimo pravo da uopšte više imamo bilo kakvu ozbiljnu politiku. Mm-hmm. Ili misliš da je neozbiljan? Ne, ja mislim da je on vrlo ozbiljan protivnik. Ja isto mislim da je protivnik. I onda moraš, ne, da ti kažem nešto. A tebi je potencijalni saradnik. Da ti kažem nešto. Znači, onda moraš ozbiljno se ponašaš. Mm-hmm. Pa kad odlučiš da pobediš Vučića, ne možeš da ideš sa ovim wunderkindom iz Kosovske Mitrovice. Jer ćeš proći tako kako si prošao. Dobro. Razumeš, moraš da imaš neku politiku. Pa da uveriš ljude u tu politiku. Pa kad dođeš u Vojvodinu, do Vojvodine dobiješ većinu. Zato što pokazuješ senzibilitet i razumevanje za ono što u Vojvodini Vučić ne želi da podrži ili marginalizuje, razvije neki drugi koncept. A ti misliš da je to ono što ti je potrebno. Mm-hmm. Pa onda dobiješ, razvijaš ono, pričaš o vojvođanskoj nekoj specifičnosti autonomije, pa o decentralizaciji, pa o sve u drugom. A zašto to oni ne mogu da pričaju? Pa oni su antiteza svega toga. Za njih je Vučić liberal. U ekonomskom smislu za njih je Vučić liberal i reformator. Ugasio je 500 preduzeća u restrukturiranju, zatvorio krvarenje u Sartidu, zatvorio krvarenje u Boru, dovodi strane firme, oni su protiv stranih investitora, oni govore o radnicima u pelenama, oni odavde teraju Kineze, a Kinezi imaju 10 puta više investicija u Nemačkoj nego u Srbiji i tamo se niko tako prema njima ne ponaša. A oni kažu, pa šta pruga Beograd-Novi Sad? I tako samo hrane i goju tog Vučića, jer su beskorisni. Oni su beskorisni. Oni su kao Koštunica u odnosu na mene tamo 2000. Mm-hmm. Eto. Samo neka tupa načela i budalaštine. Kad, pošto je pitaš za sankcije, u prošloj izbornoj kampanji, ja se toga sećam, kad sam razvaljivao Putina, pa mi kažu, smiri se, neko će te ubiti. Oni uzmu pa kažu, mi smo protiv sankcija, mi nećemo sankcije Rusiji, a da vam kaže Vučić laže, on će pozivati odmah uvesti sankcije. E, kad su prošli izbori, onda su oni za sankcije, kažu, Vučić uvedi sankcije. A opet ti kaže, to samo u Srbiji može tako neko da se ponaša, jer se ovde ne postavlja pitanje odgovornosti. Ne postavlja se pitanje odgovornosti. Pa da, zato što se ovde najviše postavlja izgleda pitanje odgovornosti opozicije, a malo se postavlja pitanje odgovornosti vlasti. Tako deluje. Ko to kaže? Tako deluje. Ne, ja prvo izazivam vlast i pozivam je na odgovornost. Ja to nisam rekao. Ja smatram Vučić uvek kažem. Najodgovorniji. E, pa zato kažem. Ne, ja uvek smatram najodgovornijim. Ali to ničim... Zapiši to sad. Ne, zapisaću. Ali to ničim ne umanjuje moju odgovornost. Ako mi pitaš... Jer i Tadić odgovoran zašto je seo sa Nikolićem razgovarao o Kosovu, on je odgovoran i bravo za njega, kao što bi Vučić bio odgovoran. Opet grešiš pošto ne znaš. Mm-hmm. Opet grešiš. Nije Tadić seo sa Nikolićem, nego je Nikolić seo sa Tadićem. To moraš da shvatiš. Okay. Jer Tadić je predsednik i on ništa ne gubi time što kaže dođite vamo da razgovaramo. Mm. On je pozvao Nikolića u predsjedništvo, Nikolić je otišao. On je pozvao mene, ja sam otišao. Kad je Nikolić postao predsjednik, on je pozvao mene kao opoziciju, ja sam otišao i rekao to i to. Seci Gordijev čvor, kakva Catherine Ashton, kakve gluposti, stavi jaku kartu na sto, reci Kosovo treba da bude država, ovo ništa ne valja, da ćemo zatvoriti taj problem na vreme, da iskoristimo potencijale koje imamo. To sam ja radio. Sada, i on kaže dođite, kaže nećemo. Da. Puno vam hvala na ovom razgovoru, puno vam hvala na ovom gostovanju, mislim da je ovo bila dobra priča. Pa nije, u izrazu sudar dve Srbije, zar nije dobro da postoji i dodir dve Srbije, da. A ne samo sudar dve Srbije ili tri Srbije? Slažem se. Puno hvala još jednom, puno hvala gledalacima na pažnji, ostanite uz KTV televiziju, vidimo se sledeće nedelje. Bez cenzure.